Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Pre nekoliko dana bila je premijera filma Balkanska međa, u kojoj je samo početna priča ono što se dogodilo pre 20 godina kad su jedna specijalna jedinica Rusa došla na aerodrom Slatina u Prištinu. Mnogo se priča o tome šta bi bilo da su Rusi ostali, šta bi bilo da ih je došlo više, šta bi bilo, šta ne bi bilo, šta bi smo dobilo, šta ne bi. Priča se o tome šta je Rusija bila tada, šta je danas, kaže, nije to ona ista Rusija, a nismo ni mi isti, a ne znam da smo bolji onda ili danas. Eto, tome ću pričati sa mojim gostima. Hvala vam prvo, dragi gosti. Čekamo još jednog vrlo bitnog gosta. Dragan Šormaz, dobar dan, narodni poslanik i predsjednik delegacije u parlamentarnoj skupštini NATO-a. Se tako kaže? Tako je, stalne delegacije našeg parlamenta u parlamentarnoj skupštini NATO-a. Jel se to kaže stalno da ne bi neko pobegao? Pa ne, imamo 5 stalnih delegacija, tako je svugde u Evropi, svaki parlament ima 5 stalnih delegacija i mi smo u jednoj od tih. Se ikad pominje tamo na toj skupštini ovo što se dogodilo pre 20 godina na aerodromu? To je za njih davna prošlost, oni uopšte, kakav aerodrom, o tome se uopšte ne govori, eventualno ako se negde pomene kroz neku rečenicu, bombardovanje u nekom izveštaju, ali i o tome se ne govori. Oni ne upotrebljavaju izraz agresije, samo bombardovanje, ja? Oni upotrebljavaju izraz, čini mi se, kampanja. Kampanja, a ne agresija. A to kao... A mi i dalje koristimo termin agresija, pošto to jeste bila agresija. Da, znači to po uzoru na izborne kampanje kod nas? Pa dobro, to je... Sa pevanjem i pucanjem. Pa dobro, pazite, različiti su jezici, ali to je njima termin koji koriste i u ratovima i na različiti načine, samo... Nije kampanja samo izborna kampanja, ima različitih vrsta kampanja. Kampanja uvijek priprema za nešto veliko. Tako je. Dobro što nisu završili tada. Dobro što je samo bila kampanja. Da, to je dobro. Doktor Zoran Dragišić, Fakultet bezbednosti, dobar dan. Dobar dan. Prvo hvala što si došao. Recimo, ti kad danas razmišljaš o ti pre 20 godina o tom događaju, koji je tvoj neki zaključak? Pa tu, naravno, tu se mešaju nekakve dva osjećanja. S jedne strane, to je događaj jedna od najgorih stvari koju sam doživeo u životu. Kada razmišljam o tome šta se dešavalo pre 20 godina, dakle, tu navire čitav niz nekih ružnih sećanja, ružnih uspomena na to što se dešavalo. A s druge strane, kada o tome razmišljam kao bezbednjak i kao političar, to ima neke sasvim druge dimenzije, ali prema tom događaju mnogo je vremena prošlo. Dakle, prošlo je 20 godina i to je, što kaže kolega Šormaz, davna prošlost, ali je prosto ta neka sećanja na taj događaj u svakom slučaju su neprijatna, ali čini mi se da mi nismo izvršili pravilnu evaluaciju svega onoga što nam se dogodilo i čini mi se da nismo izvukli nikakve zaključke iz toga što nam se desilo. Ja bih volio danas nešto o tome popričam, ali kad kažemo davna prošlost, mnogo o toj prošlosti na jedan način razmišljaju oni koji nisu nikoga izgubili i oni koji su ostali bez najbližih, ili tako? Oni su uvek žive u tom vremenu. Znate kako, to je, ako se, mi nismo izašli, to je naš problem generalno. Mi drugi svetski rat nismo završili. Mi prvi svetski rat nismo... I danas ne znamo koliko je bilo stvarno žrtava. Setite se kad je bilo obeležavanje stogodišnjice prvog svetskog rata. Ja mislim da niko to nije doživljavao tako emotivno kao mi. Dakle, mi smo o tome govorili kao da se to maltene juče dešava. Pa smo imali ovde, neki su krenuli da brane Srbiju od istorijskog revizionizma, pa se onda pokazalo da su zapravo prema ocene istoričara iz Nemačke, iz Austrije, iz Mađarske, čije su države bile agresor u tom ratu i napale Srbiju, bile mnogo oštrije nego naše ocene kada se evaluirao taj rat. I niko o tome, niko nije, ni jedan, ja nisam video među nemačkim istoričarima i austrijskim i mađarskim istoričarima da neko od njih pokušavao da nešto relativizuje ili da umanji ulogu onoga što je Austro-Ugarska tada napravila. I niko od njih nije ni pomislio da kaže da je Srbija na bilo koji način kriva za taj rat. Dakle, dok se kod nas krenula već nekakva odbrana unapred od toga da će nas neko napasti. Od napada koji ne postoji. Od napada koji ne postoji. Tako da mi moramo da naučimo, naravno, da kažem, ljudi koji su izgubili svoje najmilije u toj agresiji, ne mogu njima, mnogima, onima koji su izgubili decu, onima koji su izgubili roditelje, život je stao u tom trenutku. Naravno. Ali kao društvo prosto moramo da shvatimo da je 20 godina prošlo
i da moramo da idemo napred. Ako ništa drugo, da učimo pouke, imamo... Pa pouke, pre svega. Dobro. Imamo jednog gosta, pošto gledat ću ova Senka koja vam je bila sad ispred, da je u stvari živ čovjek. Dobar dan. Pričamo, dakle, ono... Polazno nam je film koji su uradili Rusi sad, naravno nismo ga gledali, ali eto i oni pokušaju, to je koprodukcija rusko-naška balkanske međe, da se malo posjetimo, pošto je tada bio Priština i Marko Lopušina je tada bio kao novinar u Prištini, ti si bio kao funkcioner, predsjednik vlade kosovske, tako, tako. Da, da. Sjeća se tog trenutka baš? Kako ne, pa bio sam na ulici. Celog dana sam bio tu i organizovao, pošto smo mi, ja sam organizovao tamo, napravio sam par meseci pre toga televiziju na srpskom i televiziju na albanskom. Na srpskom se zvala ESA, na albanskom AS. Tako da sam imao celu redakciju i mi smo snimali sve to, znači dolazak počeo, 3 sata je to krenulo da će dođu, pa smo mi pozivali narod da izađe na ulici da sačekamo ruske trupe. Pa iskreno, koliko ste mislili da će doći ljudi? Kad ste organizovali toliko... Ja sam mislio par hiljada, ono došlo 40 hiljada. Ja nisam vidio toliko Srba nikad, jer ranije... Ne, nisam i Srba, nego Rusa, koliko si čekio da će doći? Ne, nije pitanje bilo broja da će doći 2, 3, 5 hiljada. Nije to bila pitanje količine, bilo je... Nije pitanje borbenih vozila, pitanje je šta će oni koji teritoriji da kontrolišu. Mi smo mislili da će oni u stvari da kontrolišu Prištinu i to nam je, da budem iskren, bilo najvažnije. Prema tome, to je bio neki psihološki postrek tim ljudima da ostanu tu. Ostalom i to što su to veče novinarima govorili, novinarima naše redakcije, tamo jasno se vidi da su ti ljudi, ti mladi ljudi bili sigurni da će da ostanu. To je bilo jedno opšte narodno veselje. Oni znali zašto su tačno došli? Pa ja sam, ne znam, posle toga sam vidio da nisu baš tačno znali zašto su došli. Baki, dozvoli ću da se malo izdižeš, pa si ustrču u stepeni, sad prestaneš jednog gosta. Pušti ga dok je u naletu. I ti si bio tada u Prištini, ti si bio kao novinar iz Veštače, je li tako? Da, reporter Nedeljnog telegrafa. E kako je to bio ista priča kao i... Ne, ja sam bio narod, Baki je bio vlast, prema tome, on je imao političke informacije, ja sam imao narodne informacije. Dobro, idemo sad jednu kratku pauzu, pa ćemo se vratiti, dakle, društvo nam je iz 4 ugla, ćemo pričati o tome i proširiti, naravno, što mogu velike sile danas da urade kada je reč o pregovorima posebno, Srbija sa svojim južnim delom. Kratka pauza. Emisija posle ručka. Dakle, pre nekoliko dana bila je promocija filma Balkanska međa i tu je tema, u stvari početna priča je dolazak Rusa na aerodrom Slatina u Prištini. I danas ne znam pravu istinu, kako su Rusi došli, šta je trebalo da rade, kako su mi dočekali, kako su bila naša očekivanja i tako dalje i tako dalje. Ima goste koji ćemo malo popričati o tome. Evo, kod tebe sam zastao, Marko, ti si bio tada u Prištini. Kako je to izgledalo? Čuli smo što ti kažeš iz ugla čoveka koji je organizovao malo i doček, i to naravno to treba uraditi. A kako je bilo iz ugla ovog običnog novinara? Dan je bio lep i prvo su došli Britanci. Da, dobro. Sa svojim borbenim vozilima, 6 unutra, otvorili su vrata, počeli da se umivevaju, peru zube i tako dalje. Oni su bili u Gračanici i oni su koordinirano osvajali celu Prištinu. A mi smo otišli da čekamo Ruse i bili smo naravno smešteni u hotelu Grand u centru i narod je počeo da dolazi i to je bilo očekivanje, sad će oni svakog trenutka. Narod ne razmišlja o tome da taj tank ne ide asfaltom 150-200 km i tako dalje, nego se dovozi vozom i onda ulazi tamo gde treba da uđe i tako dalje i ljudi su mislili da je to sad kolona od 200 tenkova, toliko se pričalo, pa je spalo na 100, pa na 20, na kraju sam ja vidio 3. Ali došli su 6 sati kasnije, pred zoru, ljudi su već bili... Nisu pred zoru, oko ponoći, Marko. Razočarani, jer su čekali čitav dan, bili su umorni, ovi su samo protutnjali, narod je počeo da slavi, da baca sveće i tako dalje. Ali ja sam očekivao da će tu da dođe kopnena vojska, da će da bude ceo grad ruski, da će Srbi da budu faktički zaštićeni. Ne, oni su otišli na aerodrom. Onda je postalo jasno da njima cilj aerodroma nije cilj srpski narod. Njima je cilj njihova ruska pozicija na borbenom bojištu u Srbiji, a ne zaštita srpskog naroda. I
narod se relativno brzo... Čekaj, da nisi malo strog kad kažeš to da ih nije interesovao zaštita srpskog naroda? Pričamo Rusima. A nije, oni bi došli sa više tenkova i došli bi sa pešadijom. Ja sam vidio taj filmski blog o ovom filmu. Da. I vidim kompjuterske kolone tenkova. Ja to tamo nisam vidio. Možda su oni došli kad sam ja već otišao. Ovaj, ali ja nisam vidio te kolone od 20-30 tenkova. I da oni idu i da oni staju i da oni... Kad čovjek neko još šekuje, mnogo Marko više vidi nego što jeste. Ja sam jutros sam mislio da... Ali evo, tehnički problemi, mislio sam da dostavim deo snimka tog dočeka i pregledao sam malo taj siro materijal, pošto smo bili u prilici, naravno, da to snimamo. I apsolutno narod nije bio razočaran kad će oni da doću. Jer to je prvi izlazak posle 78 dana na ulici. Da. Masovni izlazak. Bilo je ono ispred pozorišta, dolazak Branimira Đokića, one grupe i tako dalje, ali to je bilo malo naroda, da budem iskren. Plašio se narod da izađe, ali te večeri, ja sam faktički, mi smo na televiziji pozivali to još u 3 sata, da će da stignu negde oko 5-6 sati, to je tako bila ideja i slažem se s Markom, naravno, to su tenkovi, pa ne moš kad doći da stignu. I od 6 sati je već to... Počeo jedna kolona naroda, verujte mi, to sad kad pogledam, ba nise, jutro sam gledao taj sirovi materijal, što bi rekao naš narod, žmarci ti idu kroz tebe. To je jedno raspoloženje bilo neviđeno, kao oslobođenje. A kad se razgovarali s ljudima, šta su ne očekivali? Pa evo, slušao sam i šta su razgovarali i šta su davali izjave novinarima, jer su ovi uzimali, znači, gledao sam nemontirani materijal, nemontirani materijal, ja sam čuvao to, da budem iskren. I narod je očekivao, kad pogledate te izjave, tu se vidi i mladi i stari, onako, puni raspoloženja, puni naboja, ostajemo ovde, evo i Rusi došli da nas zaštite, mi ne odlazimo iz naših stanova, iz naših kuća, pošto glavno Priština, pa onda je reč o stanovima, naravno. Ja da budem iskren, bilo je mnogo mitinga po Kosovu, ali bilo je Kosovo polje i tako dalje u Prištini, nikada nije bio veliki skup, ni 80-ih, ni 90-ih godina. To je bio najveći skup ikada u Prištini. Mislim da je bilo 40.000 ljudi sigurno na ulicama. I onda kad su konačno ide oko ponoći, kad je prvi tenk došao, ušao, čak ne bih rekao tenk, mislim da borbeno vozilo bilo sad ono... Pa prethodnica, ali svo vreme smo pričali o tenkovima. Onda je krenulo cveće, penjanje po tim borbenim vozilima, zastava srpska na tim borbenim vozilima, to je cveće preplavilo, to je cveće kao nekad za štafetu, mi smo ovako malo stariji pa znamo kako je dočekivano štafeta. Ili ko Hrvati kad su dočekivali 41. Pa i više, jer ovo bilo onako proleće. I Ljubljana isto dočekala lepo. Sveće ako hoćete. Znači, narod je stvarno bio oduševljen. I to je kada vi nešto iščekujete dobro da vam se desi, onda imate još veću želju da se to dogodi, a da se dogodi da ih zaštiti neko i da budu sigurni. Znala sam već odluka da vojska i policija napušta i odlazi sa Kosova i onda narod je jednostavno željno iščekivao neko da ga zaštiti i moje poverenje u rusko vojsko. To je bila atmosfera pobede. Atmosfera pobede. To je atmosfera pobede bilo. Da, mi smo pobedili u tom ratu. Da budemo mi potpuno iskreni na temu ovoga što Marko kaže, atmosfera pobede, bilo je to i pucanja u vis, mislim. Da, da. Bilo je to, to je jedna kao... Šen luči se srbi. Bilo je da ne. Mogu sam volio zastaviti pa ćemo nastaviti. Kako to danas iz ugla kad ovo prođe sve pa kad slušaš kad se poređuju činjenice od tih očekivanja, pa danas, pošto si baviš se malo i naučnim radom i ti. Pa znate kako, to je uvek, da kažem, ta očekivanja od Rusa već 200 godina se uvek iznevere. Svaki put čekamo, kako su to govorili uvek, da se probude sibirski medved i taj sibirski medved izgleda spava neprekidno i kad se probudi on nije baš mnogo zainteresovano to šta će se nama dešavati. Što je gospodin Lopušina rekao, Rusi su tu došli sa nekakvim svojim ciljem da oni urade nešto. Šta su oni radili na aerodromu, to blagi bog, to možda samo oni znaju, čak možda ni oni ne znaju šta su tamo radili. Ne, ali postoje priča da su isporučili neke oružje, pa neke delove nisu, pa su kao došli da sklone ovo što su ostavili, ali to samo bajka ili ne? To su bajke. Ne, pitanje, govorim šta je narod priča. Pa, priča se svašta. Narod priča, ali ne samo narod priča, čak i neka stručnjaka tvrde, da je ovaj oficir koji je doveo, ta jedinica je došla u stvari iz Bosne. Da, to je svor, samo su prilepili etiketu kvor, mislim, ono, izbrisali S pa napisali K, to je, i beli su bili, zato što je svor bio belo ofarban u Bosni. A koliko su to putovalo, recimo, iz Bosne, ako idu tenkovi, to je
To su bear demovi bili. Bear demovi su, zato kažem, nije to. Bear demovi su bili. Kako to brzo ide? Pa bear demovi je 60. Prije 40, 50, zavisi gde, ali mi kad smo računali vreme kad ulaze, ono je bilo negde od 3 do 6, oko 6 će ja dođu i mi smo narod pozivali oko 6 sati da dođe. Mogu zamisli kako su ih dočekivali i usput ljudi? Pa ne znam kako usput, ja znam za Prištinu, to je bilo jedno oduševljenje. Ja mislim da snimci pobede dolaska Rusa u Beogradu bilo manje 44. Pa da, ovo se nam je stvarno bilo. Duše kažu da Beograd je drugačije živeo za vreme Drugog svjetskog rata, a nećemo danas. Ko je mogao Beograđana da se zadovoljstvom dočeka Ruse, mislim, i mi je stvarno nešto peterujemo nekim. Pa Beograđani nisu se zadovoljstvom ni dočekali ni Ruse u 44. Ne Ruse, nego Sovjetsku armiju, zato što su bili. Mogu sam gledam slike, ali ovo sam doživao. Ja što sam slušao bolševički raspoloženja, mislim, kako zašto. Što sam slušao od ljudi koji su, starijih ljudi koji su dočekivali, koji su dočekali Ruse 44. u Beogradu, da to nije baš bilo oduševljenje, naprotiv. Jer su dobar deo tog sveta nisu baš bili oduševljeni da im dolaze komunisti u Beograd. Pošto Beograd, stari Beograd, je tako? Da, a s druge strane teror... A komunisti su bili u ratu, nisu bili u Beogradu? Da, s druge strane teror je počeo ruski odmah i glasovi o tome šta su sve Rusi radili po Srbiji su stizali od silovanja, ubijanja, sečenja ruku za sat. Čekaj, da, baš tako bilo? Baš tako je bilo. Tako ljudi pričaju. Druga stvar... A ti kao istoričar ne smiješ da kažeš ljudi pričaju, nego činjenice. Ja nisam istoričar. Ali ti si naučni radnik. Ne, ali vi imate, znači postoje i pisma koja su pisali naši rukovodioci Staljinu. Titovo pismo Staljinu. Titovo pismo Staljinu, gde se jasno, taksativno navodi šta su sve Rusi radili u Srbiji 44. godine kad su došli ovde. Mislim, ajde kažem, sovjetska armija, da budemo precizni. Ne Rusi, Sovjeti. Sovjeti, da. Tako da je tu, pogotovo... Tuda gde su oni prošli, nije baš narod nešto bio mnogo oduševljen. Naprotiv. A sam vas pitao nešto, Ado, nije baš ta tema kad pričamo o tom Beogradu. Sve češće se govori, dobro da prli tihi nisu postojali, nisu postojali otpisani i da je poginulo, koliko kažu, jednocifren broj Nemaca u toku rata. To je istina u Beogradu. Koliko ja znam, jedan. To je Nemac koji je bio pionio klizno se na Željenskoj stanici. Meni se čini da za jedan slučaj je bilo streljanje na Banjici. Zbog toga što je bilo 100 streljanje. Tako je, jedan Nemac je ubijen od strane četničkog ilegalca, a ne komunističkog ilegalca, znači bio je pristalica Jugoslovenske vojske u otadžbini, uhapšen je odmah na licu mesta kad je tu radio, odvedeni su na Banjici, streljan je on i još 100 Srba zbog toga. Ja znam za taj slučaj. A ovo drugo, ovo što smo gledali, pa imate, bio je i serija, ja hoću da kažem to sad, što je snimljen film u kome vi kažete. Znači, snimaju se filmovi o tome kako Marsovci posećaju zemlju. Mislim, to ne znači da je realno. Ali imate i seriju koja je snimljena u bivšoj Jugoslaviji, zvala se Nepokoreni grad, o otporu hrvatskih komunista u Zagrebu protiv fašista koji apsolutno nije postojao. Apsolutno nije postojao. Pa je sniman film. Snimani su serije, da. Pa Kapelski kresovi. Pa imate ono, pa recimo kad Bata Živojinović, pokojni bog da mu dišu, prašti naš kolega. Više pobio Nemaca nego... Više Nemaca nego... Pa kad on nabija onu pritku, pa rušta i Mešašmit sa puškom, a mi nismo mogli ništa na to uz vreme bombardovanja. Inače da vam kažem da sam ja sveć 78 dana bio na topu kao pripadnik protivvazdušne odbrane u tom ratu i... Šta je pogođeno? Šta je pogođeno tada? Pa mi smo pogađali krstareće rakete i to u prvom... U prvom delu rata jesmo bili uspešni u prvih, recimo, ajde kažem, nedelju dana. Dok ne probije barijeru ulaska u grad. Ne, nego dok su oni to izbacivali, dok su oni to ispaljivali sa mora. A onda te rakete idu, čini mi se da je 400 metara, 800 metara visine, 400 metara kilometara na sat. Sad, davno je to bilo, 20 godina, možda sam i zaboravio to što sam nekada... Oni prate konfiguraciju. Znao i mi smo, tako je, oni prate... Oni pa idu uz autoput. Oni prate autoput, dolinu reke i tako ide. On ne ide istom visinom, nego ide, ako mu je određeno 400 metara, on ide uvek 400 metara... Mi smo bili uz Moravu i uz autoput. I kako one idu, recimo moja jedinica je bila tako, mi smo pravili tu mrežu sa našom artiljerijom koju smo imali slabom, ali smo pravili tu mrežu i onda oni ako ne prođu kroz tu mrežu, to je to. General Veličković je na tu temu. General Veličković je nastradao zato što su ga stalno provocirali kako mi nemamo dobru protivvazdušnu odbranu. On je u stvari zbog toga nastradao. Mislim,
Pošto su ga provocirali, stalno su mu ovi drugi iz drugih jedinica. Onda je on otišao lepo, lično da uključi radar. Ima 7 sekundi mogućnost da od uključenja radara do ispaljenja, ako to ne uradite, onda vas avion prepoznao i gađa. Pa žrtvovao se, ja mislim da se čovjek žrtvovao čisto da bi dokazao. On je sklonio sve i otišao je, on će da pokaže da mi možemo da oborimo avioni, naravno, tako je na stradu. Jedan general da stoji protiv radarskog. Ja mislim da su žrtvovani svi piloti koji su dignuti u vazduh. Iako ih mi i treba da ih slavimo kao heroji, ali mi nećemo ni nikakvu šansu. Ali da budemo mi to iskreni, ja sam namjerno ispričao to za generala Veličkovića, njega nije imao ko da žrtvuje, on bio komandant. On je sam sebe žrtvovao. On je sam mislio da to može. Znači, da može da izvede... Ja verujem, kao i Dragan, ja verujem da je general Veličković pod pritiskom sam sebe žrtvovao. Pod pritiskom priče da mi nema dobro protiv vazdušnu odbranu, a ne da mu neko naredio. Znate šta sam ja slušao tih 78 dana, evo neka moj, on zna, on se ne ljuti što će veći bak jedne gospodine. Đelković, mnogo toga smo on i ja zajedno radili. Jesu, pošteno. Ranije, ali znate šta, ako sam neku reč zamrzeo u ratu, to je S-300. Šta ko? S-300, to je ovaj ruski sistem. To sam bio u jednoj emisiji, ovdje gdje jedan kaže da je 7 godine, on nije mogu da... Zato što su nam pričali na položaju, su dolazili bezbednjaci i pričali nam ovo, znači kontraobaveštajna služba vojske. I ovi koji su tako predstavili. Evo, ili su se tako predstavili, ko zna ko su bili, a su bili oficiri. I svi su dolazili i govorili, evo sad će S-300 samo što nije i mi ćemo njima da pokažemo. Do dana današnjeg nemamo S-300. A Hrvati su ga dobili. Je li to bila samo ova maska ili je zaista neko rekao? Pa to je bila propaganda. Pa to je bila propaganda. Ja tvrdim da to uopšte nikad sigurno nisu ni običali. Vanja, u ovoj emisiji ovde jednoj sam bio, sada ne pomenjem ime, tad je imao 20 nešto godine i on je kao završio bio u Moskvi da se isporuči S-300, ali neko u Beogradu spreči. On završi S-300 i isporuči. Mislim, tako ljudi izmisle neku priču i uvere sebe da je to istina. Mislim, što je najgore i onda prepričavaju kao istinu. A u stvari nema blage veze, nije mogo Bora Milošević da reši da nam Rusi daju helikopter, nego smo morali preko Ukrajine, preko Malte dobijemo helikopter, onaj M-17, a kamoli S-300. To su onako prazne priče. Ali samo oko dolaska Rusa, oni su otišli iz Prištine, moramo da završimo tu priču. Otišli su i naravno pre njih, je li tako? Mi samo kažemo, čekajte, otišli su na aerodrom, govorim, još narod otiša. Otišli su na aerodrom, prošli su Prištinu. Mi, da budem iskren, ja prvi, šta sad se desi, odušao je, šta sad? Odmah, već sutra dan, kad smo mi shvatili da su oni otišli, što bi rekli, stavili stražu na kapi aerodromu Prištini, već je krenulo strah kod srpskog naroda u Prištini. Umeđu vremenu, kako sam ja to zvao, Valjak, koji je značio dolazak ovog iz Albanije, pa polako Metohija, dolazak u Prištini, se približavao Prištini i počeli su da kucaju na vrata, na razna vrata srpskog naroda po Prištini. Tako je nastala na moja knjiga Dani terora, gde sam ja iz dana u dan od dolaska Kvora i Unmika, pa narednih godinu dana taksativno svako ko se javio, smo otvorili ta centar za mir i toleranciju, da ljudi mogu da zovu i tako dalje, i taksativno, i to mi je služilo, nije bila ideja za knjigu, da budem iskren, nego kako su ljudi zvali, ovde je napadnut, ovde su upali u kuću, ovde su upali u stan, onda smo mi beležili, napravio sam ekipu i nosili smo to u Kvor i Unmik, da tražimo zaštitu od Engleza, i imamo sad sve podatke. Tek kad sam negde, tek posle, ono, negde u septembru, kad se trebalo razoružanje, bude, oni su do 19. septembra, trebao ovak da se razoruža Kvor, treba da razoruža OVK i sve, da razoruža na Kosovu. Ja sam shvatio, kad bi dolazili neki stranci i dajem te skripte, ja sam shvatio u stvari da to sa dokazima slika i svega ostaloga, sa onim tačnim podacima, broj telefona, adresa, sve ostalo, mogu da složim u knjigu i da mogu da delim. Objavili smo mi to na englesku, pa sam ja delio ovim iz Kvora vojnicima. Ili kakav to utisak? A vojnici su mi, uzimali su, ne mogu da je rešio, došao, oni kažu, nama rekli da je to propaganda, ali kaže, mi će da uzmemo. Da pogledamo. I uzimali su, ne mogu da budem nekorektan, svi kojima sam podelio, ja sam delio redom. A jesi pošteno unutra pisao sve, nije bilo propaganda? Ne, nema tu, nema ličnog utiska, ja zato sam to izbegao, to nije knjiga koja govori o nekom mom ličnom stavu, ovo što sad mi pričamo, gospodin Lapušina i mi svi ovde. Tu je samo taksativno nabrojeno po datumima, taj datum, ti ljudi,
Pera Petroviće, ulica taj, taj, broj telefona taj, taj, napadnut, opljačkana kuća, izbačeni stana u Prištini, u Gnjilanu, u Prizrenu. Znači, i slike događanja iz tog perioda, srušeni kuća, manastira, crkava i svega onoga što se dogodilo posle dolaska, faktički dolaska Kvora, a time i ovog na Kosovu. Znači, nisam ja tu, i onda ima u knjizi i tačno koliko je bila struktura učenika u osnovnim i srednjim školama 23. marta 99. a koliko je 23. septembra 99. pošlo u školi na srpskoj nastavi na albanskom. I iz toga se može za 20-50 godina i danas tačno vidi i struktura zaposlenih. Sećam se da je u Đakovici u bolnici bilo 260 zaposlenih, 560 Albanaca lekara. Lekara, medicinskih sestara i svega onoga što radi. Jeste. I po fabrikama zaposlenih. I iz toga se može jasno vidjeti da sutra ne kažu da tu nije u tom mestu, u tom selu bilo Srba. Jer se vidi koliko je bilo učenika na srpskoj nastavi. Ali iko to uzeo za ozbiljno, to što ste pisao? Pa da budem iskren, posle 5. oktobra bio je jedan period kad su prvo hapsili neke koji su tu knjigu Urošua, koji su hapsili zato što je maho na televiziji sa tom knjigom. Pa kad je prošlo jedno par meseci, onda su počeli i oni da koriste. A s kojim su ga obrazloženje uhapsili? Pa oni su ga obrazloženje druge stvari, ali to ih iziritiralo, mislim. Šta ima da mi mašuš? Pa da, nije. Jer se njega zove Dani terora u prisutu međunarodnih snaga. Prekinuo sam te malo pre u priči. Šta si ti očekivao tada? Evo sad zaboravio da ovih 20 godina. Pa nisam očekivao ništa, realno. Jer ja sam znao da Rusija prvo... Rusija je mogla tada da reaguje, da deluje isključivo u sastavu međunarodnih snaga. Dakle, Rusija nije imala mogućnost nikakvog samostalnog delovanja. Druge strane, iskustvo koje smo imali sa Rusima iz ratova 90-ih, pre toga, znači iz rata od Slovenije preko Hrvatske do Bosne, pokazalo se da je Rusija zapravo uvek bila izrazito, ona je uvek bila tako vrlo agresivno suzdržana. I manje više su Rusi neke svoje krpili neke svoje rupe, pre svega finansijske i probleme sa kojima su oni 90. godina borili. Dakle, Rusija nije imala snage, niti imala mogućnosti, čak i da je imala želju da nama nešto više pomoći. Kako objašnjaš to, da ljudi uvek drugačije misle o tome? Pa znate kako, vi imate... Propaganda. Pa nije samo propaganda. Pa posledica jedne propagande je posledica želje. Ljudi će najlakše... Dakle, nema na jednoj strani vidi, na drugoj da li će biti... Ljudi će najlakše poverovati u ono što žele. Dakle, ljudima je ovde trebalo od turskih vremena na ovamo, mi smo morali da uzgajamo iluziju da postoji nekakva velika, moćna, pravoslavna zemlja koja će nas štititi. Nažalost, to se nije nikada dogodilo. Dakle, i ono što meni strašno smeta, to je izvrtanje, kad govorimo o istoriji, izvrtanje istorijskih činjenica, pa kad čujem da neko kaže da su nama Rusi napravili državu, meni se okrene stomak. Mislim, ako pogledamo od prvog srpskog ustanka, od celokupnog perioda koji smo proveli pod Turskom, pa od prvog srpskog ustanka, drugog srpskog ustanka, balkanskih ratova, srpsko-turskih ratova, svih koji su bili, mi smo toliko života uložili u to da danas imamo državu. Dakle, u to Srbija, mi smo narod koji može uzdignuti čela da kaže da nas niko nije oslobađao i da nam niko nije poklonio ništa. Znači, ni Rusi, niko nam ništa nije poklonio. Dakle, mi treba, istorija naša, da kažem, ali objektivna istorija, ne propaganda, kaže da mi zaista ništa nikome ne dugujemo, da smo zapravo svojom krvlju i svojim životima stvorili državu. I da nam niko to nije poklonio. A zašto toliko ne poštovamo sebe? Izvini, ali jedini smo i dve dinastije stvorili kroz te oslobodilačke ratove. Dve dinastije, dok su svi drugi pozemljivali. Bugari imali i Nemca za cara, Grci Nemca, Englezi čak Nemca. Znači, ne znam da li znate, ali Vinzovi su nemačka loza koja je u Engleskoj i tako dalje. Znači, a mi smo dve dinastije kroz te naše borbe. Znači, nismo dužni... I pomalo smo ubijali jednu pasmu. Pa dobro. Mi ništa, to nema veze. Opet je to naša stvar. Ali dobro, da ih ja ne branim. Ali da nam nisu pomogli ni Rusi, ni Amerikanci, ni Nemci, ni Francuzi, niko... To je činjenica, mi smo to sve sami stvorili. Imali smo savjesnike. Da ne vjerujemo, da ne pustimo sebe. Vanja, legenda o Rusima je stvorena u Prvom svjetskom ratu. Kada je car Nikolaj
pritiskao saveznike da nam pomognu i kada su u Odesi stvoreni jugoslovenski dobrovoljački odredi koji su došli na Solunski front. I to je jedna činjenica. Dobrovoljci su naravno slali i Amerikanci i Kanađani sastavljeni od Srba i Italijani i iz regiona Rumuni i Bugari, gde je bilo naših ljudi koji su prebegli iz Austro-Ugorskog carstva pa su uzeli druge uniforme. Tako da je jedan divizion čak preko Japana morao da dođe u Grčku jer nije bilo slobodnih puteva da se u Drugom svjetskom ratu dođe. I tada je stvorena priča o neviđenoj ruskoj borbenoj pomoći i tako dalje. I ta priča je dalje širena kroz razne druge legende. Kroz Belogradejce, kad su došli u Beograd i Srbiju posle pata. A druga stvar, nemojte zaboraviti ni komunističku propagandu koja je posle toga širena o svemoćnim. Širena je znači komunistička propaganda o velikim Rusima i o zaštitnicima, a Srbi su mali polupisme narod koji misli da je nebeski i da mu tamo neki nebeski Rusi pomažu i onda Srbi žive u legendama. Evo koliko traje priča o Kosovskom boju, o našem stradanju. Iako su Turci otvorili svoje arhive, ja čekam da neki naš naučnik napravi istinitu priču šta se zaista dogodilo na Kosovskom boju i da li je zaista postao Miloš Obrić. Znači, mi imamo naučnu knjigu o Marku Kraljeviću. Marko Kraljević je najopevaniji junak na svetu. Mi smo svetski rekorderi u epskom pevanju, a mislim da je gospodin Arsić napravio knjigu o Marku Kraljeviću, da taj čovjek uopšte ne liči na tog junaka. Nema veze sa onim. Nema veze sa njim. Poginuo je kao turski vazal u borbi protiv Tepeša. I bio je jedan fin dečko koji se dva put ženio sa sopstvenom ženom. Otac mu je bio bogat pa išao u Dubrovnik po zlato. Imao na vezi samo nekoga na sreću. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, želim. Odakle zovete, izvinite? Zovem iz Sombora, a inače sam iz Hrvatske, iz Krajine. Hvala vam što ste zvali, izvolite. Pa želim da se uključim malo na ovu temu vezano za Kosovo. Želio bih da kažem da mnogi zaboravljaju aerodrom Preševica, koji je srušen i da se to nije dogodilo, NATO bi bio sletio tu i Kosovo bi bilo srpsko. To mnogi ljudi ne znaju, ali to su činjenice i prava. Moram da vas pitam koji je taj aerodrom i gde se nalazi? Aerodrom Preševica, to vam je kod Korenice u Hrvatskoj, on je na granici Bosne i Hrvatske. To je bio podzemni aerodrom koji je imao smještaj i za generale i pilote, a pista je podijeljena na granici između Hrvatske i Bosne. Aha, sad ne vidim veze, hoćete li nam objasniti ovaj? Pa taj aerodrom je miniran jer je NATO pakt želio da tu stvori svoju bazu. A ta baza bi bila, znači, kompletna infrastruktura za NATO pakt. Znači, da slete sa svojim avionima tipa F-16 i drugo i sa svojim osobe, znači, kompletna infrastruktura. A izvinjam se, čime se vi bavite inače? Pa, bivši vojnik koji piše neke činjenice i situacije. Aha, dobro. Sad opet ne razumem, dakle, da nije to slučajno, šta bi se dogodilo sa Kosovo, nisam se razumeo najbolje. Znači, da nije srušen aerodrom i uništen, sasvim druga situacija je bila na Kosovu, jer to je bila odmah zadatova zbog rušenja aerodroma Preševica. Hvala što ste zvali. Inače, dobro, za ovo gledalce koji ne znaju, tih podzemnih gradova je bilo po onoj staroj Jugoslaviji. Pa Brčko. I da su, pa i ovaj Bihać. Štab, ovaj Mladićac se nalazi u Hampijesku. U Hampijesku. U podzemnom gradu. Jedan najvećih je bio iznad Konjica, jer su bile najveće borbe. Pa ispod Zvornika. Pa i na Splita, izvoli ovaj. Da završim, izvinjam se. Naš narod zaboravlja, pored znači te silne epske priče o Rusima, kao što smo imali priču o Kraljeviću Marku, zaboravlja da su prve nacionalističke i terorističke albanske organizacije osnivali ruski špijuni. Tadašnji Sovjetski savez je osnivao lenjinističke, marksističke organizacije albanskih nacionalista u Makedoniji i na Kosovu i Metohiji. Govoriš o vremenu Enver Hoxha tamo, ali? Govorimo o Enveru Ante Markovića.
I Rusi su finansirali demonstracije krajem 70-ih, početkom 80-ih. Čekaj, su to činjenice? To ja ne znam. Ja samo znam da su OVK bio prvo marksističko-leninistička organizacija. To su marksističko-leninističke organizacije za koje su Rusi stajali. To je potpuno tačno. To je obaveštajna činjenica i istina. Sedište tog KGB-a je bio u Albaniji. Onda jedno vreme su Kinezi radili na tom planu, jer su oni postali veliki prijatelji Albanije, i onda naš narod uopšte ne shvata da je reč o jednoj troduploj igri u Srbiji da bi se dobio ovaj teren. U to vreme ja sam bio šifrant i mobilisan sam u vojnom odseku u Zemunu. Tvrdim da mi nismo uopšte bili u Beogradu u Zemunu spremni za rat. Predosećao sam da neću kao šifrant dobro da prođem što se tiče vojnih nadoknada, pa sam prepodne radio i zarađivao platu, a noću sam dežurao. Dok sam ja sa jednim kolegom držao kompletnu šifransku vezu, mi smo pokrivali mese zajednice, šifrovali i slali u komandu grada Aleksandru Bakočeviću. Dotle su drugi mlađe kolege kod mene rešavali sportsku prognozu i pravili šeme. To tako da igre. Koristeći računar. Mi uopšte nismo koristili naš objekat za šifrovanje i dešifrovanje, odnosno za kriptozaštitu koji je bio napravljen, već smo bili smešteni na trećem spratu opštine Zemun, pa nam je bomba razbila prozore, pa smo onda smešteni u podrum jedne osnovne škole. I tako se završio moj rat. Država meni danas duguje vojne dnevnice. Pa dobro, ti to prosti, ti si patriota. Ja jesam patriota, ali ja želim da niko ko je ratovo bio mobilisan ne dobije dnevnice. Ali su neki ljudi dole iz sa juga i Šumadije i tako dalje na ulici protestovali. Ti razumeš ove ljude koji protestuju? Pa su njima dnevnice isplaćene. Pa šta ja onda sad treba da mislim? Počeo sam da živim i misleći da nikad neću imati svoj rat. Jer sam kod istoriju čitao prvom i drugom svjetskom. Onda sam ja upao u rat i onda sam shvatio da sam postao žrtva jedne velike prevare. Očekivao sam 20.000 Rusa, 200 tenkova. Dobro, ali mislim da trebamo malo da stvar posmatramo objektivizirano. Prvo, mi smo imali to vreme Jelcina na vlasti u Rusiji. Imali smo jednu... Sa zamagljenim pogledom na život i svet. Jeste. I imali smo jednu Rusiju koja je bila u ekonomskom i u političkom i u svakom drugom smislu pred raspadom. Imali smo cilj velikih sila, pre svega ovih zapadnih, da od Rusije naprave još jedno 20-30 država. Zaboravljate da Rusija je federalna država sa 124 republika, oblasti, pokrajina i tako dalje. Da ne zaboravimo da je Olbrajtova u to vreme govorila da Sibir ne može da pripadne jednoj državi, toliko mnogo bogatstva u jednoj državi. Prema tome, mi smo imali takvu Rusiju koja je došla sa borbenim vozilima iz Bosne na Kosovu. Ja nisam slučajno rekao da po podacima koje ja imam, taj oficir koji je došao na Kosovu nije baš dobro prošao. On nije imao saglasnost Moskve zato što je doveo jedinicu iz Bosne. Znači, to nije bila odluka? Pa bilo je podeljeno i od nekog je dobio saglasnost, ali očito nije bilo jasno. A da li moguće tako velikoj državi da ne postoji ovaj... Pa čekajte, mi posmatramo Rusiju danas sa Putinom i hoćemo da to uporedimo sa Rusijom za vreme... Sovjetskog saveza. Pa to je bio već Rusija bila, Ruske federacije za vreme Jelcina. To su potpuno dve različite države. U ostalom, ja sam objašnjavao u jednoj emisiji kako je se Černomidin odnosio sa Tisarijem kad je došao te noći sa Miloševićem i kad je Milošević pitao jednog trenutka, dobro, šta ako ne prihvatimo ovoj rezoluciju 24, to je sporazum i onaj Kumanovski i ostalo, jer će Rusija da stane iza nas? On rekao, ne, nego mi ćemo se pridružimo tome. On je pitao generale, tada, onog Jevašina, kako se zove, oni su počeli da plaču, ali kaže, znate, mi moramo da poštujemo... Ko je plakao? Ruski generali? Ruski generali, da, ali mi moramo da poštujemo stav Rusije. Pretome, mi moramo da imamo u vidu i tu situaciju. Šta se iza toga desilo kad su oni otišli na aerodrom? Tako da to oružje i tako dalje. Ja sam imao nekoliko sastanaka, prvi je bio, sećam se, 1. novembra, što mi je rođen dan, pa znam, sa gospodinom Lavrovim na aerodrom. On je tada bio ambasador Ujedinjenih nacija i dolazio je, ne mogu da grešim dušu, Lavrov je stvarno bio i tada prijatelj. Ali NATO je sa rezolucijom dobio 5 zona na Kosovu. Jednu zonu, tu Prištinsku i sve to okolo, je dobila Engleska, Velika Britanija, ali tako.
Oni Sasovci su, crvene beretke, su bili u samoj Prištini. Guri, ove... Gurke su bili tu na obodu i bili su i u Prištini, ali i na obodu pre svega Prištine. Imali smo ovamo Amerikance dole, Uroševac i taj deo, imali smo Italijane u Peći, u Prizrenu takođe Nemce, da sad ne nabrajam da vas ne, ali to su pet zona. Rusi su jedino izdejstvovali takvi kakvi su, neobučeni lepo, da budemo iskreni. Pa jeste, što bi rekli, raspadnutim uniformama. Dobili su dva punkta pored aerodroma, ne na aerodromu, nego kad kažem... A ko im je dao te punkte? NATO im je dao. Jedan punkt i nisu oni mogli sami da zauzmu. NATO se složio da ne mogu da dobiju zonu, ali mogu da dobiju jedan punkt u Kosovskoj Kamenici. Nije NATO, nego KFOR, ajde. Pa dobro, ajde, šta, pa to razlika, koja je razlika? Pa razlika je u tome što KFOR ima legalitet od upravljenih nacija. KFOR im je dozvolio da ima jedan punkt u Kosovskoj Kamenici, da budemo precizni, evo slažem se. KFOR im je dozvolio da ima jedan punkt u Kosovskoj Kamenici, a jedan između Mališeva i Orahovca. Ali kako je taj, evo da ne pričamo o toj Kosovskoj Kamenici, ali ja sam išao, to je negde avgust mesec, sam išao posjeti Srbima u Velikoj Hoči i u tom srpskom naselju gore u samom Orahovcu i onda smo prošli kroz Mališu, ono je bio pijačan dan i otvorio još prozor jer toplo, mislim, ne radi klima. Ja mašem njima, oni meni psuju šta ima veze, ali iza toga je punkt Rusa. Jel ti psuju ko funkcioneru ili ko čoveku? Pa nema pojma, nisam našao razumu, ja sam po neku reč, albansku nije ni važno. Ali iza toga je punkt bio ruski, pa onda nemački. Taj nemački punkt, to je bilo utvrđenje. To je kod tvrđeva. Ono, žičane, ozbiljne Nemce. Borbena zona, borbena zona. Utvrđenje. A ovo je ispred. To je jedan policijski punkt, onako, sa jednom... Izvini, Bakiš Depegar, a kako je moguće da neko ko tako samo inicijativno dođe i oni mu daju punkt? Pa dobro, nisu oni postani, Rusija je velika država, neće ona da... Ima, postoji i memoari Clintonovi, sada su Jeljcinovi memoari objavljeni u Hrvatskoj, prevod, gde se govori o tim stvarima kako su ti dogovori postizani. Tako da, ovo što Bakije priča je tačno, mislim da prosto nije moglo da se... Ne samo to, nego kad sam se vraćao iz Orahovca i bio mi jedan, taj mi se pridružio posle bombarda na neki dečko iz Kosova polja, blizu Tegove, pa još onako nabijen. Ovi ga Nemci uhapse, ono, ima u novinama pisalo Bakijevo obezbeđenje uhapšeno, a taj dečko uhapšen, posle ovaj Bejli što je bio zamenik komandanta, zove mu nedelju, to bi je četvrtak, nešto, ja se vratio za Beograd za vikend, on me zove, kaže, ovi me zovu, kaže, doći će Bejli u nedelju da ti vrati ovoga i da vrati pištolj. I ja dođem, on kaže, ne znam, ja nisam njega vidio, dovedi da ga vidim. Kad ga vidio, on kaže, pa ja bi ga uhapsio. A Nemci uhapsili ga na punktu, kad ga vidio, onako, krupno. Baki, opet se izvinjam, pošto spomenuo malo pre Kosovsku Kamenicu, ljudima koji ne znaju, a pomenuo se šta se tako su, Nemci tamo, Englezi i ostalo. Na mestu gde je Kosovska Kamenica, bio je Novo Brdo grad koji imao 40.000 građana. Pa jedan od najvećih gradova u srednjem veku. U to vreme je London imao 10.000 građana. Sasi su bili tamo glavni ove rudari i postoji Saška ili Šaška crkva u Kosovskoj Kamenici. Ali što ću da kažem? Dobro je da govori o Englezima. Pa taj 14. vek. O Englezima, šta smo bili u to vreme? Ima jedan dobar film, taj 14. vek. Šta smo bili tada, šta su bili drugi? Ne, na taj 14. vek treba malo više obratiti pažnju. Ja sam, tamo kad sam došao, skinuo sam Arsenija Čanović, oni su držali slike ovdje u Srbiji, pa sam stavio onu pesmu Ako od Rekada Klipinga. Rekao sam, ovo vam je zakletva, ne Arsenija Čanović, da nas nije on odveo, ja ne mi ni dolašao. Ali, taj 14. vek... I ne samo Čarnojević, izvini, nego to može samo da bude Crnojević. Mislim, ne može da bude Čarnojević. Pa dobro, nije to pojento. Pa jeste, to je pomalo... Nego ima jedan film o tom periodu. Koliko, kad je Otomanska imperija pokušala, ono, 17 godina je rat za Beč, pa onda je Austro-Ugarska osvojila, došla dole na Kosovu, pa su naši bili na strani Hrišćana, je li tako? Tako je. Tako da je to bilo nekoliko puta, to mu dođe od prilike kad Poljaci kažu šta najviše volite, da nas tri puta osvoje Kinezi. Kaže, što? Pa proći će tri puta kroz Rusiju. E, tako smo mi bili došli u poziciji da je Turska i Austro-Ugarska vojska ovde prolazila jedno više puta. Kosto Cvić kaže, imamo kuću na drumu i kako zašto sam ja onda intervenisao i KFOR i ovo? Zato što je Rusija u jednim nacijama u Savetu bezbednosti za sve to glasala. Glasala je da? Pa naravno, evo. Glasala. A nama to nije zaopšteno. Znači, Rusi su, ako su nekoga, ako su hteli da budu na Kosovu sa vojskom, morali to da dogovore sa onim koji je dobio misiju. Misiju je dobio NATO. Da formira KFOR. Da formira KFOR. A ko je za to glasao? Rusija.
u savetu. Imam samo na vezi. Inače, pogledajte fotografije sa Jelcinom. Na svim fotografijama gde su bitne delegacije uvek ćete videti Putina iza njega. Tako da ta priča da je bila Jelcinova Rusija, nije Putinova, koliko se ja sećam, on je tad bio šef vojne ove službe. FSB-a. FSB-a, znači, prvi čovjek do Jelcina. Ima Jelcin u toj knjizi opisuje na koji je način odlučio da Putina dovede. Evo imamo na vezi samo nekoga da ne čeka. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali, izvolite. Hvala, želim da pozdravim sve u studiju i pošto tema je šta bi bilo da se Rusi ostali 99. na Kosovu, mislim da bi bila situacija sasvim drugačija. Dobro. Pratim emisiju i gledam da nam Rusi nisu kroz istoriju pomogli sve ostalo, ali nam i činjenica nisu nas ni bombardovali. I to je sve dobro. I to je činjenica. Drugo, da su 99. ostali na Kosovu i taj sav marš oklopnih, to je negde ekvivalent oklopnog bataljona dole do Prištine i doček tog naroda i da su dobili svoju, nisu dobili svoju zonu što nisu imali decidnu podršku ni svoje države. Dalje, nisu, vi znate da je odmah bio vazdušni prostor zatvoren gde nisu mogli da doture svu logistiku tim jedinicama dole. Sve je istina, evo to. To je, to su sve još činjenice da je Rusija bila tako na nogama kako je bila i tako dalje i tako dalje. Hoću da kažem da su Rusi ostali 99. godine na Kosovu, sigurno bi se 1000 vojnika pridružilo ovo što je trebalo po rezoluciji 1244, da nisu oni što su dali vazdušni prostor NATO letelicama, dali vazdušni prostor da slete vazdušno 10. jedinica ekvivalentna bataljona dole na aerodrom i da zadrže taj aerodrom, dobile bi ruske jedinice i Rusi svoju zonu bez razlike što to Ujedinjene nacije nisu odlučile. Dobile bi unazad sigurno, to sam ubeđen. Da vas pitam, čime se vi bavite inače? Ja sam inače tenkista koji sam jednu najelitniju jedinicu oklopnu, 352. oklopnu brigadu doveo na Kosovo za vreme NATO bombardovanja da me nisu otkrili. A također i oni, ovi su došli iz došli su iz Bosne, znate li koliko marš traje iz Bosne? To se pita malo pre, da. Da, to sam pitao, znači neke to rastojanje, znači Bosne je 500 km, prosjek marša 30-40 km, normalno zastanci i tako dalje, to je skoro oko 20 časova. Znači oni da su nešto hteli, da to hteli zaustave, mogli su da zaustave na tom putu. Da su ih i primetili i oni, sve je to bilo zatečeno. Reci mi, kako ste vi uspjeli da proučete, kažete, ovu tenkovsku jedinicu? Ja sam provukao tu tenkovsku jedinicu, to pišu i novine i sve ostalo. To je 250 oklopna brigada iz Kraljeva. Provukao sam je što sam krio vozove, to je 8 vojnih vozova, krio po tunelima. I oni su po noći izlazili na odredište i istrpali smo se u Klini i u reon Orahovca i u reon Kline i onaj deo, bili smo u centralnom delu između Metohije i Kosova i baš to priča Baki na putu Mališevo Kijevo, tu sam naletio na zasedu i ranjen sam teško, ali sam se oporavio i tako dalje i tako dalje. Znači, lako je pričati iz Beograda o situaciji na Kosovu. A ja pozdravljam gospodina Bakija, on je bio dole, ja sam bio dole. Bili su svi moji drugovi, saborci, borci i tako dalje, i tako dalje. Gospodine, prvo, jako mi je drago što se javili, ja bih volio da čujem vaše ime. Ja sam Mladen Božić, penzioner vojni i tenkista. Hvala vam veliko što ste zvali. Hvala veliko. Lepo je čuti ovako, mislim. Pa lepo, to je istorija, to treba... To je istorija, da. Pa mislim, to je ono što NATO nije mogu da shvati. Oni su mislili kad počne da se vraćaju vojne jedinice sa Kosova u centralnoj Srbiji, neće vidjeti ništa. I nisu verali kad mi pričamo da su oni nama celom prostoru Kosova uništili 7 tenka. Ali, verite mi smo imali toliko sposobnih oficira. Ja ne govorim, naravno, u svakom ratu, i to je ovde se stalno polemiše. Pa čim je rat... Pa čim je gužva, pa dobijete u demonstracijama, dobijete neki haos ako se izgubi kontrola
gde nema oružja. Zamislite kad ima oružje. Imate uvek takve pojedince. To nije sporno. Ne bi se zvalo rat. Ali je bilo toliko sposobnih oficira. Evo, što mi govori o protiv raketnim tim sistemima. Kako su naši zavaravali, na primjer, NATO? Evo da kad vi pričate da ljudi ne veruju, da nije logično. Jeste, uzme bure, založi vatru, bure i stavi gredu u bure. Banderu, pa običnu banderu, znaš šta je bandera. Banderu stavi. Metalnu drvenu. Metalnu drvenu banderu stavi. I kada satelit snima, vatra izbije kao da motor radi. A slika pokazuje da ima kao da je na tenku ona cev. I oni gađaju to. Pa na grejalice su istrošili silu. Gađaju to. Mostove je vojska na Kosovu čuvala. Pričam, pa sad ispada da to kao nemoguće to. Mostove je na Kosovu je čuvala tako što preko, što nisu velike reke, nije to Sava i Dunav, tamo sitnice i to. Najlon, onaj običan najlon, što se prave plastenici. Razvuče se nego 100 metara dalje od mosta. Ovo je kad snima od ozgo, most je, ovo isijava ovaj najlon i oni gađaju u najlonu. Preključe me je, bio sam u nekoj tribini, Rakovice, pa me general Obrad Stevanović pita, znaš gdje smo bili 1. maja? A mi smo stvarno bili, posjetili smo neku jedinicu i tu sedimo na livadi i jedimo pasulj. I sad neka bespilotna letjelica od ozgo snima. I mi kažemo, šalimo se kako nam snima kako jedemo pasulj. Tog dana je, ako se sećate, a ono u stvari su snimali most u Lužanima. Da. I ja siđem, čujemo vratu, ja dođem brzo u Grandu, pitam šta se desilo, most u Lužanima. Ja sam bio na licu mesta mosta u Lužanima. Naravno, nisu oni gađali autobus, oni su gađali most, ali tu je, kad se na to most ulazi, ovi koji su bili na Kosovu, Marko zna... Zatvore. Pa ne, nego je selo tu i on onda iza jedne kuće mora skrenuti levo i penje se na most. I autobus je faktički naleto, bio pun autobus, sigurno bilo 80-90 ljudi tu. Nikad oni nije, ovi na Kosovo ne pominju, jer je većina bila Albanaca koja je išla iz Prištine za Podujevo. I taj autobus je izgoreo i ja sam bio tu i mi smo to snimali. I molili su me neki tu moji saradnici da se skloni, da ne gledam. Ja sam gledao kako sagorevaju ta tela jer sam želeo da mi ostane to što bi rekli ovdje zapisano, kako ta deca i ti ljudi, kako sagoreva telo koje je palo sa tog mosta i polako se ugljeniše. Znači, to su bili stravične situacije. Zato ti ljudi koji su proveli tamo na Kosovo i bili vodili te jedinice i zaštitili, naravno da uvek ima žrtav u ratu, to nije sporno, ali su zaštitili, kad su zaštitili tehniku, zaštitili su vojsku. Zamislite da nisu iz neke kasarne izveli samo vojsku neke noći kad su... Gospodine Đelkoviću, neosporno je da je naša vojska sjajno funkcionisala u takvim uslovima. Ne, vi ste malo pre rekli, mi smo bili nespremni i tako dalje. Pa ja govorim samo o svojoj jedinici. Dobro, vi ste bili tu, trebali se zaštavati na Počevića. Možda sam ja zamišljao šifranski rat malo drugačije. Pa da, pa to je, verovatno. Ali hoću da kažem da je taj rat sa NATO izgubila naša politika, ne naša armija. Razumete? Da. I politika što smo... Sada ću joj da uradimo. I mislim, pa trebalo je da imamo nekakvog saveznika, ili da? Trebalo. Nađite, što sad ne nađemo da radimo po 20 godine saveznika, Marko? Nekakvog saveznika. Pa da, ja sad kažem isto. Jer mi sad pričamo, razmišljamo o tome gde su tu Kinezi, gde su Rusi. Ja sam malo pre rekao, vi ne verujete. Znači, Sovjetski savez je pravio albanske nacionalisti i teroristi u našoj SFRJ. Zašto ih je pravio? Zato da bi skenirao stanje, kad se kod njih to dogodi, kako da reaguje. Dobro, Marko, ali sam i sad ti reći, posle 20 godina i promenu jedno, koliko smo imali promenu, 5-6 vlasti u Srbiji za 20 godina. I država, dve države, za ove 20 godina. Koji su to naši saveznici da rešimo danas Kosovo? Pa ti Rusi, nažalost. To je posto, kad kažem nažalost, ne kažem nažalost. Rusi, Kina, ali treba i praviti saveznike. Pa čekajte, a što sad ne nađemo saveznike da rešimo sutra Kosovo? Mislite da srpsko rukovodstvo ne želi da reši pitanje Kosova sutra? I to kompromisom. Evo da pitam, ali kada govorimo o tome... Ne, mi smo saveznike... Mi smo saveznike izgubili. O tome se radi. Mi smo saveznike izgubili. Pa izgubili smo pre svega Sjedinjene Američke Države. Mi smo Sjedinjenim Američkim Državama zalepili šamar, odnosno Slobodan Milošević, 89. 90. godine. Setite se da je Amerikancima do 92. godine, da su oni sve vreme verovali da treba... Da su stajali na pozicijama da treba očuvati Jugoslaviju. Međutim, kada ni Srbiji nije bilo stalo, odnosno tadašnjem srpskom rukovodstvu do Jugoslavije. Tako vi kažete, a?
Kako je znate da nije bilo stalo Srbiji da sačuva Jugoslaviju? Pa da je bilo stalo da sačuva Jugoslaviju. Šta bi radila? Pustile ne govorimo o Srbiji, ne govorimo o srpskom rukovodstvu. Gospodin Đelković, govorimo o srpskom rukovodstvu. A on govori o srpskom rukovodstvu, ne govori o Amerikancima. Pa je li Milošević, njegova izjava, da će Jugoslavija biti ili samo, ili će biti socijalistička samouprava i nesvrstana, ili neće... Njegova izjava, ja sam nekako... Ma nemojte to, to... Ili će biti takva ili neće biti nikakva. Izvučete nešto što potpuno je netačno. Druga stvar, šta je značila podrška Jazovu, šta je značilo ono, pa smo se posle toga čudili Rusima, krenuli, naše tadašnje rukovodstvo je krenulo da brani komunizam i da vraća cigle na berlinski zid, kada je to bilo apsolutno svima jasno da je to propao projekat. Onda nismo mogli bolje ni da prođe. Jedini smo u svetu podržali Jazova i posle toga nam je Rusija dva puta uvela sankcije i to je činjenica. Zato što pre toga je nekoliko puta se išlo u Rusiji, tražio se pomoć sačuva Jugoslavije, nismo dobili nikakvu pomoć. Ja naravno nemam ništa protiv da je to bila greška, ali tražiti saveznika u uslovima kada vi imate referendum u Bosni gdje Srbi ne izađu, a Amerika i Nemačka prizna odmah Bosnu kao nezavisnu državu, ili Hrvatska gdje Srbi ne izađu, a bili konstitutivni narod i priznaju kao državu, gdje Srbi u Krajini izađu da zaštite sebe. Ali pre toga Srbija odbija da uvede višestranački sistem, pre toga se brani. Kako pričate, prvi ustav demokratski koji je usvojen na prostoru Jugoslavije jeste taj ustav 89. amandmani i 90. ustav pre. Oni su u Hrvatskoj napravili višestranačke izbore par mjeseci pre toga sa starim ustavom, sa komunističkim ustavom. A mi smo usvojili ustav u kome smo gradili marta 90. godine, u kome smo gradili višestranačke i imali u decembru izbore. Onda smo branili pre toga štafetu. Poslednji član tog ustava šta je govorio? Samo da te podsjetim. Reći član pa idemo na pauzu. Poslednji član tog ustava je govorio da u slučaju ako... Naravno, tačno. Je li tačno? Jeste. U slučaju raspada Jugoslavije, Srbije. Ne, ne u slučaju raspada Jugoslavije, nego u slučaju da se neko pitanje rešava na nivou federativnom, a da se Srbija sa tim ne slaže, primenjuje se Ustav Srbije. Jeste. A znate zbog čega? Znači federativna država je... Čekaj, a znate zbog čega? Izvinjam se svima, moramo ovaj na pauzu, pa ćemo nastavimo. Idemo na pauzu, pa nastavljamo. Pošto gledalci emisija posle ručka, uvek kada bih hvala ako nas gledate od početka, vi koji ste sad uključili, ako ručate prijatno, a bit će vam prijatno i uz moje goste. Dakle, gospodin Anđelković, gospodin Šormaz, gospodin Dragišić i gospodin Lopušina. Pričamo, početna tema je samo bila šta bi bilo da su Rusi ostali 99. kad su došli na aerodrom, ali naravno tema je mnogo šira. Sada bih teo, gospodin Šormaz, pošto si ti tamo u toj parlamentarnoj skupštini NATO, dakle, predsjednik delegacije. Koliko se pominje sve o čemu smo mi sad pričali? Uopšte. Uopšte, ne pominje se? Ne pominje se uopšte. Kako je to za njih dana? Gledajte, ja sam tamo ušao još od početka, mi smo 2006. kada smo, znači, potpisali partnerstvo za mir. 2006. vlada Vojislava Koštunice, zamislite. Koja inače je vlada Vojislava Koštunice dobila i studiju izvodljivosti za ulazak u Evropsku uniju. Vlada Vojislava Koštunice je dogovorila svakav sporazum. Znači, sve što je vezano za Evropsku uniju i za NATO je uradila vlada Vojislava Koštunice, a ne Zorana Đinđića. To je tačno. A posle je ratifikovao... Sve je napadna. Tako je. A posle je bio Tadić na vlasti, pa sad da kažemo Vučić, SOFA sporazum je ratifikovao Vučićeva vlast i IPAP je donesen za vreme Vučićeve vlasti, a za vreme Tadićeve ništa. To vam isto govori koliko u određenim trenucima, u određenim situacijama zavisi i ko je na vlasti i kako sarađujete sa svetom, a kako nekad se samo slikate, a ništa ne radite. I kako se stvara drugačija percepcija. Tako i drugačija percepcija. I priča se da Koštunica bio autističan i da nije. Tako je, a što nije tako. Ali evo, mi smo to sad, evo, on je mene izbacio iz partije, pa ja opet pričam pozitivno o njemu. Nema veze. Što je istina istina. Što je istina istina. Ali sad ono drugo, NATO nije isti. Ali njima niko nije poginuo, nama su ginuli ovi ljudi. Tad je imao 19 država, danas ima 29. I uskoro 30. U NATO. 30 za neki dan. Znači, to uopšte nije ista organizacija. Oni gledaju budućnost, ne gledaju prošlost. Oni gledaju šta treba sad da urade za nove izazove. Ja moram da kažem jednu stvar. Mi često pričamo, evo sad smo govorili, treba da se reši pitanje Kosova. Ja tvrdim, dok ne rešimo pitanje u regionu, znači dok ne rešimo pitanje srpsko-albanskih i srpsko-hrvatskih odnosa, mi nećemo napredovati ni u jednom pogledu kao društva. Niko od ova tri velika naroda na Balkanu, a to su tri najveća, uz dužno poštovanje
Bošnjaka, Crnogoraca, Makedonaca i svih ostalih. Znači, Srbi, Albanci, Hrvati. Mi moramo to da rešimo. S tim što mi imamo odnosi sa Hrvatima i Albancima, ali imaju samo sa jednim. Mi imamo i sa jednim i sa drugim. Znači da smo mi ipak najvažniji. Nego da smo mi centralni i kada nam kažu u svetu. Ali nam je najveći problem. Ali kada nam kažu vanja u svetu da smo centralni, to je zbog toga. I mi zato i jesmo najodgovorniji. Da. Za sve ovo što nam se dešava okolo. Mi to moramo da priznamo. Ali i da prihvatimo. Možemo to i da iskoristimo. Kao prednost. Ali šta hoću da kažem? Ajde, ajde, kako možda se... Niko ne priča trenutno šta je najveći problem, ja sam ubeđen da je to najveći problem, neka priča toko šta hoće, u Srbiji, ali to je u Evropi najveći problem. Ljudi, 2,11% dece, jedan par treba da ima, da bi nacija bila stabilna 25 godina. Mi smo pali na ispod 0,4. Španija je ispod 1,2, Francuska je ispod 1,2, Rusija je 1,3. Znači, pričamo o Rusiji kao saveznicima. Prognoza je da će 2050. godine 40% pripadnika ruske vojske biti muslimani. S obzirom na to kojim putem idemo. Jedino Sjedinjene Američke Države su na minimumu 2,11, ali kad računamo i Latinose kao belu rasu. Da, da. Znači, jedini su oni na minimumu. U Francuskoj, na jugu Francuske, muslimanske porodice imaju prosek 8,11. Pogledajte. I sad, ajmo da se vratimo na Kosovo. Kako smo Kosovo izgubili? Na tu priču. Na tu. Ljudi, izgubit ćemo i Srbiju. I znate šta je još strašnije? Ne postoji ekonomski model koji ovo može da zaustavi. Jer, pazite, ovo je i u Švedskoj, i u Nemačkoj. Ne, što je bolja ekonomska pozicija, još gore. Tako je, manje natalitija. To ću da kažem, ekonomski model to ne rešava. Naprotiv, on smanjuje. Mi moramo da to rešimo na drugi način. Sad sam bio u Beču. Parama se to ne rešava. Beču je stare, Beču je nisam sreo. Pa naravno. Samo nove Beču. Znači, ljudi, to je nama problem. Daj da se zaborava, da se ne vraćamo više 20 godina unazad. Ja to hoću da kažem. Ajmo napred. Ne možemo napred ako ne sarađujemo. Te podele crno-beli svet, to ne postoji. I Rusi su u problemu. I Amerikanci su u problemu. I Evropska unija je u problemu. Evropska unija tek u problemu. Mi moramo, pa Evropska unija prvo zato što želi da bude nešto više nego što može. Po meni Evropska unija nama bitna zato što je zajedničko tržište, najbogatije na svijetu. Da, nema dileme, ali na ovu temu koju si govorio, rekao sam Evropska unija. Ne može da reši nikad. Zato što ne mogu da naprave zajedničku politiku. Jer Orban kaže hoće u hrišćansku, mađarsku, a ovi pričaju ljudskim pravima i slobodima. I ne mogu se nikada, kao što nikada neće imati zajedničku vojsku, možda se profesor ne slaže sa mnom, ali nikada. Jer recimo na pitanje Libije, Francuska, Italija nikad isto neće gledati. Prema tome napravite zajedničku evropsku vojsku ili na pitanju Irana. Niko se sa Nemačkom neće složiti. Prema tome zajedničku evropsku vojsku ne možemo da imamo jer će samo sedeti u kasarnama i trošiti pare. Ne možete da imate vojsku, znači vojsku ne može da ima ništa što nije država. I ti si, Dragane, rekao jednu vrlo važnu stvar, da Evropska unija pokušava da bude ono što ne može da bude. Ona ne može da bude nad država, jer to ni jedna evropska država neće prihvatiti. Jer vi, ako treba da se država, poslednje čega je bilo koja država na svetu spremna da se odrekne, to je bezbednost. Sistem nacionalne bezbednosti. Tebi vojska, kao centralna tačka svakog sistema nacionalne bezbednosti. Pa koja je to država spremna da svoju vojsku koju ona oprema, oblači, plaća, koja je sačinjena od njenih građana, stavi pod nečiju tuđu komandu. Kojih sve manje ima. Tako je, ali to neće ni jedna vojska, to neće ni jedna država na svetu pristati. Kamoli u Evropi. Možete zamisliti kako francuskim mladićima komanduje nemački general. To, mislim, uz sve želje. Moguće je da postoji jedinstveno tržište, Evropa bez granica i tako dalje, ali ja mislim da je Evropa u integracijama dostigla vrhunac. Ići dalje u bezbednosne integracije, to nije moguće. Jer, zašto vi pogledajte, Britanija je izašla iz Evropske unije, ali joj na pamet ne pada da izađe iz NATO. Pa još nije, ali taj proces traje. Ali na pamet ne pada da izađe iz NATO. Što bi rekli, izlazi, ali ne znamo kad će. Evo vidite, Turska, znači Turska neće ni da uđe više u Evropsku uniju, oni su odustali od toga. Iz NATO, NATO se ne pominje kao opcija da napuste. Norveška, koja nikada nije ni želala da uđe u Evropsku uniju, ali ušla u NATO. Tako da, ako Evropska unija može da opstane, i to sam ubeđen, isključivo kao ekonomska asocijacija, a što se bezbednosti
bezbednosti tiče, NATO je mehanizam koji evropski državi... I samo jednu rečenicu, samo izvinjam se, samo jednu rečenicu. Prema tome, ja mislim da je potpuno irelevantno, ok, to se obeležava kao neki događaj, ali potpuno je nebitno šta bi se desilo da je jedna jedinica ruska ostala na Kosovu. Pa imali smo lep povod za celu priču. Ne, mi nismo pričali jedinicu, mi smo pričali o zoni, da je zona zadržana na... Pa imali je, nema. Jedinica je ostala. Imao samo na vezi. Pa da je zona zadržana isto bi bilo. A onda bi doveli druge još. Izvolite, dobar dan. E, dobar dan. Hvala što ste zvali. Evo, hoću malo u vezi ove teme. Izvolite. Pa baš ovo sad što pričaju, malo neka objasni taj Dragan. Dobro. Taktički ili strategijski. Ko stigne prvi na kotu? Dobro. Čija je kota? To da objasni. Zavisi koliko ljudi došlo na kotu. Nema veze. Ko je osvojio kotu? Dobro. Bitno je ko je osvojio kotu. Ko je osvojio Berlin? Ko je osvojio tačku neku koju je zacrtao? Dobro. To mora da objasni Dragan. Ko je, znači, Rusi su stigli prvi. Dobro. Nisu oni džabe krenuli. Milošević to nije džabe strategijski uradio. Da prvo stignu oni. Znači, omogućio im je, nije sigurno... A što nisu ostali, gospodine? E, pa zašto nisu ostali, to je pitanje neke druge stvari. Znači, ko je osvojio kotu, taj je osvaja. A to što nije mogo da je zadrži, nije ratom izgubio, pazite, nije on ratom izgubio, nego je povukao iz nekih razloga, tehnički... A šta je mislite, koji je razlog? Pa evo, ekonomski nisu bili stabilni, Rusija nije bila stabilna tada tamo, i tako dalje i tako dalje. A kad kažete ekonomski, i to pošto se pričalo kao trgovali su pa su dobili 4 milijarde ljudi pričaju svašta, vi verujete u to? Pa to je sad lopovluk taj neki koji nije u pitanju sa tačkom kotom koja je osvojena. Znači, i drugo da vam kažem. Da. Buliću. Da. Ja bih vas molio samo. Ja sam 73. godine. Dobro. Bio na Vratnicama. To je, znaju ovi tamo koji su bili Vratnice, između Tetova i Uroševca. Da, znam. Supozicija je bila 73. godine. General Ružinovski kaže u toku noći NATO planira da baci desant na Uroševac, reon Uroševca, radi formiranja baze. Ko je rekao se godina? 73. Maj. To je supozicija bila. Jedinica 73. Jedinica ta koja je bila u Tetovu je bila u Štipu, pa je pošto je bila opasnost prošla za Štip tamo gde je ta jedinica bila, ona je prešla u Tetovo i bila je u Tetovu. I ta supozicija je važila, evo koju sam vam rekao. A šta se dogodilo? Molim? A šta se dogodilo? To je vežba bila. Pa naravno, onda vam kažu, a tako se trebalo da kaže. Supozicija za vežbu. A da, da, ja se ne razumem, vojni izraz. Supozicija, Dragan to razume i neka on malo pusti bilo NATO, bilo Ruse, neka on lepo objašnjava naše probleme. Mi trebamo da budemo u svakom slučaju neutralni, ali da se razumemo. Ako neko hrli na jednu stranu, nemoj da tu javno ovaj priču. Hvala vam veliko. Ja ću malo... Hvala vam veliko. Drugo deliću malo da ne ispane da smo mi protiv jedne velike sile. Malo ću popričati koliko su nam prijatelji ovi drugi, ali sad će posle vesti, naravno. A ovde nema šta da se razumeo šta je pitanje bilo uočko. Čovek kaže da onaj kosovo i kotu da je kota njegova u svakom ratu, ali to misli da treba kotu zadržati. Pošto je nešto što je uzlazni izlaz za strategije. Prvo treba imati u vidu kad su oni samo došlo do promene vlasti. Pa ne znam da je bio iza leđa to, oni kažu da... A dobro, to jeste ako radiš u bezbednosti strukturama, ti si iza leđa. Nije to, nego, pazite, da se postavimo u položaj Rusije u tom trenutku kada, ovo što sam rekao, kad imate jedinicu na aerodromu i imate dva punkta na Kosovu. U sve ovo što sam govorio, ekonomska, politička situacija, pa bolje da se povučete nego faktički se time brukate tu. Vi kao nešto pomažete srpskom narodu, a ništa ne možete da uradite. Čak i na tom punktu vi prođete punkt ruski pa dođete na punkt nemački. Tako da ni tu ništa, vi niste... Jel isti nekad se povlačili da su Rumuni nisu dozvolili prolaz ovdje? Ne, to nije to. To je pitanje bilo ovo kad je došla ta jedinica iz Bosne na Kosovo, onda je bila priča koliko je to potvrđeno, ali bar iz naših izvora, ako mogu tako da kažem, ono što nisam siguran, ne mogu da garantujem, da
su Rusiji obećali da pošalju nekoliko hiljada ljudi avionom i tako dalje, ali pošto je Mađarska, Austrija, Rumunija, Bugarska, svi bili u NATO, avioni faktički nisu mogli da... Nisu bili pa dobro, ali nisu, bili su faktički na tu stranu, mislim, ajde da... Bilo je to vreme strašna dominacija NATO i Amerike. I ne zaboravimo jednu stvar. Ubili Kineze, Kineze su trepnuli. Znači, šta mi možemo da očekujemo od ovih drugih sila, kada je reč o nama? Pa ja mislim da Americi mi prvo treba da se izvinimo što nas je bombardovao. I da nam oprosti sve one greške što smo napravili prema Vašingtonu, zvaničnim vladarima, pre svega dinastiji Bush i Clinton, i da na taj način otvorimo dijalog za novu priču sa gospodinom Trumpom. Moj prijatelj iz Kalifornije, dr. Borko Đorđević, nudi kao mamac za taj otvoreni dijalog da jedno sa Amerikanci plate 200 milijardi dolara i da kupe Kosovo. Ne mogu da ga odnesu. Ali da plate štetu i da plate otetu zemlju i otetu pokrajinu srpskom narodu, a da onda krenemo u drugu vrstu priče. Previše je tu rata, previše je napetosti, previše je pretnji. Stalne poruke iz Prištine su... Mi ćemo vama ovo, vi ćemo vama, oni nama uvode sankcije, oni nama sve to rade. Treba promeniti malo atmosferu, treba tražiti saveznike, treba, to je naravno diplomatski rad koji mnogo dugo traje i treba jako mnogo zalaganja. Treba povratiti poverenje Francuske, treba povratiti poverenje Nemačke. Mi smo imali u Drugom svjetskom ratu, Nemce kao glavne neprijatelje. Onda su kod Josipa Broza oni bili glavni ekonomski partner. Da. I sada su glavni. I sada su glavni. I oprostio im ratnu reparaciju. 5 milijarda izvozu nema. Tako je Broz, za koga valjanski siljaci imaju običaj da kažu da je bio najbolji srpski car, uspeo da povrati poverenje jedne države sa kome je prethodno ratovo i za koju je ratovo kao pripadnik Austro-Ugarske monarhije, Nemačkog carstva. Tako da tu treba na mnogo razboja da se radi i treba stalno da se Srbija pokazuje u pozitivnom elementu. I mislim da ćemo dobiti i Nemce, i Francuze na našu stranu, ali najopasniji su Britanci. Kako je to teško danas, Dragane, ti si tamo, šta tu treba da uradimo, koliko je teško, posle slike koja odlazi od nama gotovo svakodnevno? Pa nisam jedini tamo, i profesor je tamo sa mnom. Samo što sam mu ja šef. Da, Dragan, ti to dobar šef. Hej, ste čuli? Dobar sam šef. Dobar šef ne bije nas nikad tamo. Nema mobinga, znači. Nema mobinga. Divan šef. Gledajte, znači ja, hajde, ovo sam možda mislio na kraju da kažem, ali možemo sad i da, možda će se razviti diskusija oko toga, ali neke stvari se zaista nisu promenile. Mnogo u odnosu na prethodnih 20 godina. Evo, reći ću vam zvanične podatke. GDP, odnos za 2017. godinu, još nisam dobio za 2018. može da bude samo bolji na strani Amerikanaca nego 2017. jer ima veći industrijski rast u 2018. Trumpova administracija je uspela da napravi nešto ono što on kaže. On se mnogo manje bavi svetom nego ranije administracije, mnogo se više bavi Amerikom kao predsednik. I evo vam zvanični podaci. Znate, druga ekonomija sveta je Kina, vi ste malo prepominjali. Sa tendencijom da je prva. Da. A znaš kada će da bude prva? Možda za jedno 100 godina sad kad čuješ odnose. Zato što odnos GDP-a Sjedinjenih Američkih Država i Kine je 62%. Znači, šta znači to? Znači da Kina, ako Amerika vredi 100 dolara, Kina vredi 62 dolara. Dobro. To znači da ne može, koliko treba vremena da Amerika stoji, da bi Kina stigla. Pod uslovom da posmatraš po glavi stanovnika, a ne po bruto nacionalni dohodak. Ja pričam o GDP-u. Tako da narodu razumije. Ne. GDP-u nije tako, ali po glavi stanovnika GDP je tačno. A to nije isto. Idemo dalje. Rusija je samo 7,7% američkog GDP-a. Teksas kao jedna od 50 američkih država je u svakom pogledu jača od Rusije. U svakom. New York proizvodi više nego Rusija. New York više proizvodi nego Rusija. Znači, to su neke stvari koje su činjenice. Sad to sklonimo na stranu. Ja ne kažem da je to sad nešto, ali sa time treba da računaš. Znači, ako računaš da neko treba da ti investira. Ima jedna druga stvar. Kina ima mnogo više novca za investiranje nego bilo ko drugi u svetu. Ima više kapitala. Najveći. Ali zašto? Zato što je Kina nije potrošačko društvo kao što smo mi.
Znači, Kinez neće da kupi peglu, džabe mu vi puštate na televiziji reklamu, on neće da kupi dok mu njegova pegla radi, da pojednostavimo stvari. Iako u tehnološkom smislu oni napreduju i tekako i spremni su da uče i da idu napred i da se tehnološki bore, pre svega ovim IT tehnologijama, savremenim tehnologijama, najviše proizvode sad u svetu elektroautomobila, Skandinavci prognoziraju da za 10-15 godina niko više neće kola da kupuje, nego da ćemo da iznajmljujemo automobile, baterija i da je voziš. Sad imaš u Beču. Sad imate. To je prognoza za auto. Kao biciklo, nade se ga, ali da. To je prognoza za autoindustriju. Dobiješ karticu. Da se zna, dobiješ svoje karticu, ideš i voziš. Imaš aplikaciju. Kola, nemaš u vlasništvo automobil, ne treba ti. Misli, svi predviđaju da će tako biti. Bude li neko drugi održava nego ti. Tako je, u budućnosti. E sad, jer te košta i održavanje se ovo jeftinije, lepo to kaže. Mora da se postavi u buduće tako da u regionu budemo centralni, ono što nam i po meni pripada, ali na taj način što moramo da im zadržimo prijatelje kao što su Kina i Rusija, da idemo u Evropsku uniju zato što je najbogatije tržište na svetu i zato što oni kupuju najviše naše robe i zato što oni najviše investiraju kod nas, ali najvažnije je, ja ne znam da li ste vi ovo bili ozbiljni ili ste malo kroz satiru. Ozbiljan, ali kroz satiru da bi narod bolje shvatio. Dobro, ali po meni, onda ćemo se složiti, po meni, ja to već govorim javno i kažu kako ovaj naprednjak to govori, a evo i zajedno sedim u skupštini, jedan pored drugog može i profesor da kaže, znam da se on sa ovim slaže i on će to da... Po meni nam je najvažnije da ponovo uspostavimo odnose kakve smo imali nekada sa Sjedinjenim Državama, kakva je imala i Jugoslavija socijalistička, i Kraljevina Jugoslavija, i Kraljevina Srbija pre toga. Samo da ne pobegne. Evo sekunda. Okay. Da budemo kredibilan, lojalan i predvidiv partner Sjedinjenim Državama. Slažem to je se. Najvažnije. Izvolite, dobar dan. Halo. Dobar dan. Izvinite, malo ste čekali, ali morao sam da sad slušam ovaj, stvarno je bilo... Nema veze, naviko sam, volim da slušam ove vaše emisije. Izvolite. Da pozdravim vas, gospodine Vanja, i vaše učesnike u priči. Izvolite. Ne znam da li ima potreba da se predstavljam, pošto se već 5-6 puta javljam. Izvolite, predstavite se. A volio bi kad bi mi ste mi pružili jednu priliku da ja predstavim moj program kako Srbija može da vaskrsne. Koliko je duga ta priča? Koliko je duga ta priča? Ukoliko možete da ispričate? Pa mogu 5 minuta. Ovo mnogo je 5. Mnogo je 5 minuta. Ajde samo glavne tačke. Izlazimo iz problema ako uradimo šta? Evo primjer radi da se oslobodimo spoljnih dugova. O pa dobro, to znamo svi, to nije problem. Ali kako? Da damo ja i vi pare, ovo što imamo u slamarici. Kako da povećamo natalitet? Dobro. Tako da povećamo penzije. A dobro, malo smo pobili u teme. Kako vi vidite da mi rešimo, kako da rešimo ovaj glavni problem, ovaj, Srbi i Albanci? Da oslobodimo spoljnih duga, da povećamo penzije. Kako Srbi i Albanci da rešimo problem? Pa u vezi Kosova, ja sam vama rekao u jednoj prošloj emisiji da... Nisu svi slušali, recite. Da Amerikanci žele da naprave jednu državu na tu Balkana. Pa, no... Ali bi ja vas molio da vi meni date 3-5 minuta. Ne možemo, imamo još samo 15 minuta. Imam nameru, samo minuta mi sad. Pa zovi ga u goste pre jednoj emisiji. Nisam, doćemo, ostavite telefon. Pa ću doći. Samo jedan minuta. Ostavite telefon, molim vas, pa ćete doći u goste u emisiju. Važi. Okej, eto da. Ovaj, bolje da dođe da bude sa ovim drugim ljudima. Inače, evo sad ovo oko NATO-a. Ne znam da ste čuli ovaj aforizam ovoga Radivoja Bojičića, Laleta. Kaže, kad uđemo u NATO, moći ćemo da učestvujemo u sobstvenom bombardovanju. Nisam čuo, ali ja i ne kažem da treba da uđemo u NATO. Ja to nisam rekao, ja sam rekao da treba sa Amerikancima da se pomirimo. Aha. Ne. A mi vodimo politiku vojne neutralnosti, to nema veze sa članstvom u NATO. A zašto se proti toga da uđemo kad su svi u okruženju? Zato što smo već u okruženju. Nisam ja rekao da sam protiv. Ja sam samo rekao da nema potrebe da ulazimo i u ovom trenutku. Dajte da mi, ja mislim da je najvažnije za nas da rešimo pitanje sa Prištinom.
I onda ove stvari o kojima sam govorio, prirodni priraštaj i sve ostalo, industrijski rast, znate da je ima pao im je prirodni priraštaj i sve pao. Urbanizovani suši su gradove. Draga me sad pita ko mi dosađe na taj. Sad sam ga ja pohvalio zato što on je iznad ovog proseka o kome smo govorili. Ja od sina imam 4 sina i od čerke imam čerku i sina. Dobro, to je ovo. Znači 6, ja sam iznad ovog proseka. I ti si iznad proseka. U proseku kad se ja uključim imam moje. Ali oko toga što je Dragan rekao da mi mora da budemo ovde, da jeste po broju stanovnika, po teritoriji i tako dalje, jesmo neka vrsta centralne figure ili bi trebali da budemo centralne figure, ne mislim u prežurativnom smislu, nego naravno, važno je ovo reći. Zato što, i tu se potpuno slažem, ja mislim da i predsjednik Vučić i Dačić na ovu temu spoljne politike na tome posebno insistiraju, ako mi ne rešimo odnose Srba i Albanaca, mi ne možemo da podcenimo da li ima Albanaca 4 miliona ili 5 miliona, nije to najvažnije, ali i 4 je i 5 miliona je ozbiljna cifra sa kojima se mi graničimo. Kad govorimo 4-5 miliona, Albanci kažu da ih ima 3,5 milijana u Albaniji, ali tu neka statistika je 2,800, 2,900. Neću da licitiram sa brojem Albanaca na Kosovu. Milijani, nema više. Zato što sam to imao velikih problema. Mogu jednu anegdotu da ispričam s ovima ambasadorima kad sam pomenuo koliko ih ima. Onda kad odamo, evo, Tuzi, ovaj, u Vodnicu i Ulcinj i Makedoniji, znači, sa svim tim prostorima smo mi tu, komšije smo. I ako mi sa komšijama ne rešimo te odnose, ne možemo da očekujemo neku perspektivu. Zato, mislim, ozbiljniju perspektivu. Nama treba ozbiljan skok. Mi u posljednje 10 godina imamo skok 10% bruto nacionalnog dohotka. To nije dovoljno. Nama treba nekoliko godine po 4-5%, 6%, da bi se vratili, da bi došli na neki ozbiljniji standard. Mi imamo 42 milijarde bruto nacionalnih dohodaka, a Mađarska ima negde oko 160, 150, 160. 2017 je 150. To znači da ima 160, a ima 2 milijona više stanovnika. Pa dobro, govorimo o našem okruženju. Zato je važno da i mi koji učestvujemo u ovim emisijama podržimo tu potrebu. Ja znam, i kad se je počelo priča o tome, pa sam imao ozbiljnih poziva i napada i tako dalje, što podržavam da se nađe kompromisno rešenje oko Kosova, ali mi imamo obavezu, čak i ako se ljudi ljute na nas, što to kažem, kad kažem ljudi, prijatelji neki i tako dalje, da objasnimo narodu koliko je važno doći do jednog kompromisnog rešenja kada je reč pre svega o prostoru Kosova i Metohije i odnosu Beograda i Prištine. Da, ali ima još nešto, šta to narod najviše nervira? Nikako da je neko kaže šta je to sa teritorijama. Pa ne može tako da se priča. Naravno, ja lično mogu, ne možete to očekivati od šefa diplomatije, šefa države da to kaže. To možemo mi ovde koji sedimo. To se pregovara. Pitanje je da li njih dvoje mogu kao poslanici to kažu. Ali ja i Marko kao slobodni građani možemo da kažemo. I ja to kažem. Ja mislim da treba da dođe do toga da granica bude na Ibru, da napravi se, da izborimo se da ti još 3 distrikta dole na Kosovu, Kosovsko Pomoravlje, Gračanica, gore Štrbce sa svim onim selima distrikt, uključujući Osojane, istok tamo i tako dalje, jer ne mora da bude, distrikt ne mora da bude teritorijalno vezan. Jeste, da se obezbedi specijalna pozicija kao što Atos ima i Hilendar na Kosovu za ovih 5 manastira za srpske svetinje. Pa Brčko je tako. Pa Brčko je distrikt, jeste. Kad može Brčko u Bosni, zašto ne može i na Kosovu 3 distrikta? Ne može Štrbce, može. Ne, rekao sam, ne mora da bude teritorijalno Štrbce vezano sa Osojanem i sa Goraždevcem. Da, može da bude jedan poseban distrikt. A kad se reši distrikt, onda se rešili pravo i položaj, ako mogu tako da kažem, srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Znači, ja to iznosim kao svoje mišljenje, naravno. To šef države, čak i ako misli, ne može. Ja ne kažem da tako šef države misli, možda ima drugačiju politiku. Ja iznesem svoje. Ali on to ne može da kaže, jer to je stvar pregovora. Mi nemamo ništa što nam je neko sa strane ponudio i rekao možda da nešto. Razumeš li ti nestrpljenje ljudi ovo što slušaju, kad slušaju našu emisiju? Ništa mi kaže, niste rekli. Pa znam, to je teško, ali zato što... Vanja, naš narod danas živi u petoj brzini i želi da sledećeg jutra nađe rešenje. Jeste, ali to nije moguće. Ovo je problem koji je star 150 godina. Znate, ljudi ne razumeju kako je teško razgovarati, kad kažem teško. Nije to pristojni razgovor i sa strancima. Ali moramo da računa o svakoj rečenici. Zašto sam malo pre rekao, pa ću vam reći kako je to teško u jednoj rečenici.
razgovarati sa strancima. Negdje, kako je bilo ono, negdje oko 20. nekog maja su došli onih 25 ambasadora iz Ujedinjenih nacija kad su posetili Jugoslaviju tada pre rezolucije i pre svega, za vreme bombardovanja. I bili su oni po Vojvodini, po centralnoj Srbiji i došli su na Kosovo. Sedim ja uveče sa njima, ja sam im postao plan promenio, kažem šta ćete tamo gnjilo neka ste već bili. Pa kaže, to nam u Beograd dato. Rekao, pustite vi Živadina i Beograd, rekao, meni stalo ovo da se završi. Dajte gde je problem da ide. Dajte gde je problem da ide. I sad, seli smo mi uveče njih 25 ambasadora. Oni me pitaju, ključno pitanje uvek je, koliko ovde ima stanovnika i koliko Albanaca. Sad, ako kažete da ih ima 1,5 miliona, verujte mi, to znači da hoćete 500.000 proterate. Ja tu glavi znam, jer to je prva stvar, ne smiješ to da kažeš. Ali neću da kažem ni da ima 2 miliona, jer u to ne verujem. I oni me pitaju, onaj Demelo, sećate se, poginu u Iraku. Ja kažem, ma pusti, to niko ne veruje. Ja kažem, neću da čuju to. Ja kažem, 5 miliona. On počne se smeju, znao ću se smeju, apropo ovoga 200 milijardi, što Marko priča. Kaže, kako, preko što ću vam objasniti? Prvo, ja nisam odavde, sa Kosovo, iako i danas, evo, juče sam vidim neke poruke, pobegao sam s Kosova, ja nisam, ja sam dobio zadatak i bio sam dobro, ja sam iz Varvarina, iz Kruševca, kako hoćete. Ja kažem, sad ću vam objasnim. I ja ne verujem da ima 5 miliona, a pošto sam ja došao ovde, prvo sam pitao predstavnike nacionalne zajednice koliko ih ima. Albanci viču da ih ima 2,5 miliona, mi kažu, Turci kažu da ih ima 500.000, Egipćani kažu da ih ima 300.000, Romi kažu, ja kad saberem, to je 5 miliona, ovde ne možda živi više od 2 miliona, nikako. Ali nisam ih ja prebrojavao, dođite vi pa ih prebrojite, ovde poslednji popis ozbiljno je bio 61. A i mi smo tu krivi. Onda na osnovu statistike nataliteta, mi smo došli da naša statistika objavi da ima 2 miliona Albanaca, a umeđu vremenu je pao natalitet kod njih. A sad je drastično pao. Drastično neko kod nas, ali i kod njih. Je to bilo procena posle toga ovoga, procena kako će se razvijati? Ne, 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 nego na osnovu onoga koliko je bilo od 51. do 61. i od 61. do 71. onda više popisa nije bilo i na osnovu tog proseka statističkog o broju novorođene dece se povećava natalitet, pa onda multiplikuje se broj. Od 81. na 91. 91. na 2001. i ispada da ih ima to. I tu ostaju i oni koji su se umeđu vremenu iselili, tako je bilo. Pa naravno, sve, sve. Imaju vrlo veliku dijasporu. Tako je bilo i sa žrtvama posle Drugog svjetskog rata. Pa su ušli u tu 1.760.000 i Švabe koji su proterane, nerođene bebe i ljudi koji su... Manja, ima još jedan problem, isto. I Srbi su smanjivali broj Srba. Ja znam to kad sam išao dole, pa su oni... Sad ću da kažem kako. Kad sam išao dole, nas ima 150, ja sam stvarno mislim ima 150. A kako ti išao 250, ostalo 150? To ti ne ide u pravu. A zašto su to radili Srbi? Da bi pokazali svoju veću ugroženost, da budemo iskreni. I onda su oni smanjivali i broj Srba, a ovi stranci to pišu. Pa kažu, pa vas nema toliko. Razumete? To je kao što smo govorili. Nažalost je tako bilo. Mislim, tako da smo mi, slažem se, pravili mnogo velike greške koje smo prihvatali neke stvari koje nisu bile realne. Mislim da smo mi ušli u jedan svetski proces. Da. Američka vlast je jako pametna i dalekovida. Ona projektuje 50 godina unapred. I po mom skromnom mišljenju... I bez obzira ko je predsednik, oni imaju... Bez obzira, oni imaju strategiju. Predsednici određuju taktiku i tako menjaju malo... Trenutnu taktiku. Trenutnu, da bome. Ali strategija je sledeća. Oni tipuju, da se tako izrazim, na mlade nacije koje će sutra da budu njihovo veliko tržište. Oni su od istočne Evrope nas bombardovali i ostali zemalja napravili jedno veliko tržište u kome danas vidimo investiraju. Sada oni idu na muslimanski svet. Oni su shvatili da je budućnost ove planete i civilizacije u muslimanskom svetu zbog odličnog naraštaja. I oni polako, a mi smo na toj granici između tri kontinenta, Srbija i imamo dosta u istoriji od islama i muslimanske svete, na kraju imali smo i nesvestane muslimanske prijatelje i mi smo sad ušli u taj proces. Vi vidite da oni drže Bosnu i Hercegovinu kao nezavršenu državu da bi sutra mogli da aktiviraju muslimanski faktor kad njima odgovara. A muslimanski faktor poteruje hrišćane. S tim što su katolici pristali na to i ćute, a mi pravoslavci nismo pristali i mi se bunimo. Čekaj, kazna zbog toga ili ne? Pa mi zbog toga stradamo, naravno. Evo šta je, kako je ubrzano instaliran u Makedoniji novi poredak. Ne gledamo da li su to Albanci sa Kosova, iz Makedonije, iz Albanije, ne gledamo da je to živalj koji je drugačijih etničkih i svih ostalih karakteristika od nas. I oni su preko za 2 godine jednu pravoslavnu Makedoniju učinili mešovitom državom sa tendencijom da će tamo Albanci
za 20-30 godina, ako se nastavi njihov priraštaj, da budu većinski narod. A kako se odupreti sa toj... Tako da oni grade Emirate, oni grade Katar, oni grade Saudijsku Arabiju. Oni projekte, ako pogledamo Dubaji, to je sledećih 50 godina, to je planeta Zemlja. U Emiratima se već pravi pijaća voda od morske vode, ali je za sada previše skupa da bi bilo u komercijalnoj upotrebi. Ali s druge strane, ekolozi tvrde da na planeti postoji samo 2,6% pijaće vode i da ćemo mi za 20 godina imati krizu pijaće vode. Ali onda će Amerikanci... Ali Beograd je jedini glavni grad u Evropi koji pijaću vodu koristi kao tehničku vodu za pranje ulica. Tako da nije ovo teorija zavera, ovo je samo razmišljanje o tome kako se u globalnom smislu pomeraju narodi i kako Evropa prima sve veći broj islamskog življa. Pošto bih želeo da završimo emisiju tako da damo da ne ispadne da smo bili jedni protiv drugih. Kako dakle zadržati, očigledno nama su prijatelji kad se prađe pravi način i Amerikanci i Rusi i svi ostali. E sad, koliko pameti treba, Dragane, da se ta prijateljska crta više istakne, da bude izraženija od ove druge? Pogledajte, od njihovog interesa, naravno. Kad su Sjedinjene Američke Države u pitanju, mi imamo spotove koje američka ambasada finansira. Imali smo obeležavanje u julu 100 godina od kad se viorila srpska zastava na Beloj kući. Dakle, mi imamo sada stav Sjedinjenih Američkih Država kada je u pitanju Kosovo, koji je pre svega zahvaljujući diplomatskim aktivnostima predsjednika Vučića i čitavog tima ljudi koji su radili na tome, da mi danas, što kažu, ne može se ništa uraditi. Ja sam uvek protiv defetizma, uvek protiv dizanja ruke. Može uvek. Posla. Može uvek, znači treba se truditi. Ovaj trud i ovaj rad sa Amerikancima je pokazao da su Amerikanci od stava da je Kosovo završena stvar, da smo mi danas došli do stava da Amerikanci kažu pregovarajte oko Kosova i da Amerikanci pritiskaju vladu u Prištini da ukine takse Srbiji. Dakle, ja bih zaista želeo da gledaoci shvate kakav je tu pomak napravljen. I to u diplomatiji. Druga stvar, evo, mi smo u parlamentarnoj skupštini NATO-a imali jedan, u Istanbulu je bila konferencija kada smo imali jedan papir koji je bio izuzetno nepovoljan po nas. Na sledećem samitu se to usvajalo. Mi smo ozbiljno radili u okviru parlamentarne delegacije, pripremili papir, radili ozbiljno. Šest meseci. Šest meseci smo razgovarali pre svega sa američkim kongresmenima, od kojih su neki Ted Poe dolazi u Beograd, posećivao nas je. Radili smo ozbiljno, mi smo na kraju na sledećoj parlamentarnoj skupštini koja je bila u Tbilisiju, jel te? U Bukureštu. U Bukureštu, da, izvini. U Bukureštu taj papir mi smo uspeli potpuno da promenimo i da se oni delovi tog dokumenta koji su bili nepovoljni po Srbiju iz tog dokumenta isključe. I uspeli smo da dobijemo jako veliku podršku. Ali smo išli vrlo uporno, koristili smo pravu retoriku, znači nije bilo one zapaljive retorike koja je bila 90. godina. Mi danas imamo sa Amerikancima, sa njihove strane, vrlo veliku spremnost da oni ističu i Nikolu Teslu i Mihajla Pupina i tako dalje. Nemojte zaboraviti, mi kada govorimo o srpsko-američkim odnosima, mi osim 90. godina, mi svo vreme imamo konstantno prijateljstvo sa Sjedinjenim Državama. Nemojte zaboraviti da su naša dva najveća naučnika, na koje smo najponosniji, Amerikanci, Nikola Tesla i Mihajlo Pupin. I Milanković, da imamo ogromnu dijasporu u Sjedinjenim Američkim Državama. Mi imamo, znači kada je u pitanju to strateško savezništvo sa Sjedinjenim Državama, o kome i Dragan govori, tu se potpuno slažemo da to treba da bude najvažniji spoljnopolitički cilj Srbije, mi imamo na čemu to savezništvo da gradimo. Imamo to prijateljstvo na čemu da gradimo, jer imamo istoriju prijateljstva. Ako pogledate samo šta su sve Amerikanci od univerzitetske biblioteke koja je nedavno obnavljena, ali šta se ovdje dešava, i to moramo jasno reći. Mi smo ovdje pod udarom hibridnog rata, pod udarom strahovite propagande, jer nemojte zaboraviti, Rusima se ne isplati da mi rešimo problem na Kosovu. Jer ako mi rešimo problem Kosova, oni gube. I sa njihove tačke gledišta, na njih se ne treba ljutiti, oni žele da sprovedu svoju politiku i oni žele da svoje nacionalne ciljeve, ciljeve svoje države ostvare. Oni bez Kosova gube kopču sa Balkanom.
Za njih je to važno, njima Balkan naravno nije najvažnije. Imali smo prilike da slušamo njihov jedan poznati profesor koji je vrlo blizak, blizak sa Vladimirom Putinom, je govorio najiskrenije prema Srbima. Mi od Rusa vrlo često ono što vrlo iskreno kažu nismo spremni da čujemo. On je otvoreno rekao, mi u Rusiji nemamo nikakav projekat u koji bismo mogli da uključimo Srbiju i Republiku Srpsku. I nemojte od nas očekivati više nego što smo spremni da damo. Ja mislim da mi tu, kada je Rusija u pitanju, kada su Sjedinjene Američke Države u pitanju, Evropska unija, treba da nađemo jedan balans. Jer mi u preteranim očekivanjima, u preteranim nadama, mi zapravo kvarimo odnose sa Rusijom. Jer mi ovde, ako Rusi ne zarate sa celim svetom zbog naših hirova, mi ih odmah smatramo kao izdajnike. Rusija nema nikakvu obavezu prema Srbiji, to treba da znamo. I mi prijateljstvo sa Rusijom možemo da gradimo samo na politici čistih računa. Dakle, da mi od Rusa ne očekujemo ono što oni nisu spremni da učine, ja sam naravno, da se ne bi sad shvatilo da sam ja ovde nekakav rusofob, zahvalan Rusiji za sve što je dobro učinila za Srbiju. Zahvalan za svaki veto koji su uložili u Savetu bezbednosti koji je išao protiv Srbije. Zahvalan za svaki glas iz Rusije koji se čuo za sve što se negativno dešavalo protiv srpskog naroda. Ali mi ljudi ne možemo očekivati da Rusi, i to su oni jednom rekli pa smo mi to shvatili kao uvredu na naš račun, da oni ne mogu biti veći Srbi od Srba. I to je suština stvari. Mi sami moramo da rešavamo svoje rečenje. Vrlo lepo rečeno. Ja se izvinjam, dođeli smo do kraja emisije, ili kašljete? Ne, u redu. Dobro, mislim, zbog toga onda mogli su dobijeti još od paket Herbo. Dakle, za sve vrste kašlja Herbiko. Zdravko Herbiko, to možete da pevušite kada prestanete da kašljete. I svakome od vas imam, evo, 40 godina slatke tradicije medela da pošastite one koje najviše volite. A ako volite slatko, uzmite slobodno i gdje ste. Da se primeti. Recite, da li, šta mislite, evo ovako, kako su ljudi, recimo, shvatili ovu emisiju danas? Evo vrlo kratko, 20 sekundi. Pa ja se nadam da su shvatili da smo svi mi dobronamerni i da govorimo o nečemu što je prošlost. Baki je tu dosta izneo podataka koji vjerojatno ljudi nisu znali. Ali ono što je najbitnije za budućnost, da treba da naučimo na nekim stvarima iz istorije, iz prošlosti, da ne bismo te greške ponavljali i da moramo da rešimo ove probleme koje imamo. I da shvate ljudi da svi koji s nama sarađuju prvo imaju svoje interese. I da su samo interesi večiti. Profesor je rekao, sem 90-ih sa Amerikom imali smo mi dobre odnose, da nije bilo dobrih odnosa sa Amerikom 90, ne bi dobili Dayton, tako da ne zaboravimo. Ne treba zaboraviti i Dayton, pa Republika Srpska. Republika Srpska, pa nismo mi mogli sami to bez, ako mogu tako da kažem, pomoći Amerike da dobijemo Dayton, to je Republiku Srpsku. Tako da, nažalost, interesi su samo večiti. Meni je, samo apropo Rusije, ovo što bio je zamjenik komandanta dole ovog UNMIK-a, jedan, posle bio ambasador ovdje, ne pominjem ime čoveka. Odmah, posle, da. I rekao mi je upravo ovo, zna, kaže, nemojte previše da očekujete Rusiju na Balkanu. Mi imamo tada, to je 2001. druga, mi imamo 82 milijarde robnu razmenu sa Nemačkom. Tako da, imajte to u vidu. Tako mi je rekao. Pa gledajte ove šta ćete. Ovo je prirodno. Hvala, dragi gosti. Zaista vam hvala. Mislim da smo ove gledali, da će gledoci nastaviti da razgovaraju o ovome. Da su možda neke tabue razbili ljudi u glavama, ali ako nismo, bit će još ovakvih emisija. Hvala vam, poštovani gledoci. Doviđenja i prijatno.